Počinje emisija o našim životima. Dobar dan, gledate posle ručka. Danas isto govorimo o dijabetesu, pošto je stvarno postalo nerealno to da se rodi dete sa dijabetesom, beba sa dijabetesom. Nekako je to nama ranije bilo oboljenje poznog doba ili nekih ekstremno loših navika. Međutim, šta se dešava? Ima više od 750.000 ljudi u Srbiji koji jesu bolesni od dijabetesa i dijabetes apsolutno više ne bira ni godine, ni tipove, ni to je neka vrsta, ne znam, lutrije postala danas. Međutim, ono što je novo je da može da se leči bez lekova. Tačnije je da načinom života možete da smanjite ono na šta ste navikli i da to nije nemoguće i da nije preteško i da nije preskupo i da nije nešto iz Amerike pa sad treba se svi iscimamo da bi se spasili. Ne. Potrebno je samo da odgledate ovu emisiju, dobijete instrukcije i za ostatak se raspitate. Ako ostane nešto nejasno, uključite se u program, imaćete broj telefona. Za ostatak se raspitate kod ljudi koji to vrlo dobro znaju. Sa nama je danas Sara Banović. Zdravo, Sara. Dobar dan. Koliko imaš godina, Sara? 16. Od kad imaš problem sa ovom groznom bolešću? Dijabetes sam dobila 18. jula 2018. Znači, skoro 2,5 godine imam dijabetes. Tako si zapamtila taj datum? Kako si tako lako zapamtila? Kad treba da se uči istorija, ne idu mi datumi. Pa ne znam, nekako trauma i... Trauma? Da. A kako si saznala da imaš dijabetes? Pa imala sam te simptome. Dosta sam smršala, dosta sam pila vode. Te simptome najčešće. Mama se zabrinula, odvela kod lekara. Da, odvela kod lekara, izvadili šećer. Jutarnji šećer mi je bio 19,5. I eto tako. Kad si upoznala Dušana? Dušana sam slučajno pronašla na Instagramu. Bila sam ono kad je bilo na da na kad je bila akcija borbe protiv dijabetesa, da, i onda je tu došla. Da, onda smo došli, od prošle godine sam počela da treniram sa njim. Pa šta se promenilo od kad si upoznala Dušana? Pa dosta toga. Shvatila sam da dijabetes nije prepreka, da sve mogu sa dijabetesom. Jednostavno promenio mi je dozu insulina, ishranu. Mnogo mi je pomogao. I šta sad mama kaže? Skini si sa telefona ili ti kažeš ne, vidiš na Instagramu sam našla Dušana, spasila se, pusti mi telefon. Ne. Ne kaže, dobro. Dušana Rajića predstavljam kao dijabetes revolucionara. Dobar dan, Dušane. Mislim da i ne treba se predstavlja nešto sad detaljno našim gledovacima. Ono što je paradoksalno kod tebe je da vodiš jednu enormno veliku grupu. Ja kažem 100 puta da ste samo biračko telo, pa vi bi je harali Srbijom. Imate naš glas, nemate naš glas. Dakle, na ljudima sa dijabetesom je da odlučuju o sudbini. Međutim, vodiš grupu realno ozbiljno bolesnih ljudi, uvek ste svi nasmijani. Je li vi nešto izigravate, je li vi nas folirate, ja ne znam šta vi radite. Duša nikad ne skida kez, onda nema uši da smeja visoko glave. Da. Pa evo ovako, ajde da krenemo onako nekim redom. Pre svega, zahvalim tebi uvek na ovom gostoprimstvu, kada smo ovde, naravno i urednici Marije Kasalović, bez koje ne bismo danas bili ovde ja i ove tri dame. One su, naravno, kroz saradnju sa mojim bratom i sa mnom ostvarile neverovatne zdravstvene rekorde o kojima ćemo danas pričati. A ono što bih rekao o samoj dijabetes revoluciji, znači pre svega televizija Happy, naravno ova emisija Posle ručka, znači vi ste doprineli tome da mene i brata, ljudi širom Srbije i Crne Gore prepoznaju po gradovima, kao da se bavimo sa nekim estradnim poslom, a ne ovim poslom trenera kojim se bavimo. I upravo zahvaljujući ovoj emisiji, dali ste nam priliku da se čuje borba više od milion obolelih od dijabetesa u našoj, da se čuje negde. Zaista, kada je dijabetes u pitanju, u Srbiji vlada jedan više decenijski mrak. Znači, ova emisija je pružila ljudima nadu, nadu da kada pričamo ovde o ovim problemima, da će se to čuti negde. Zahvaljujući ovoj emisiji na Instagramu i Facebooku, znači na tim grupama Dijabetes Revolucija, gde ljudi mogu da potraže i kako smo se u principu svi mi ovde i našli. Violeta je gledala emisiju, pa je tako i saznala. Pričat ćemo i o tome. A Sara na telefonu. Sara na telefonu. Pa ne mogu bez telefona ni da nađu... Mlađe generacije. I kažem, vi ste prosto dali toliki doprinos da ste omogućili da se sigurno hiljade ljudi saznaju za napredne metode lečenja dijabetesa koje brat i ja primenjujemo. Ja kao neko ko više od 16 godina živim sa dijabetesom i prosto na svojoj koži sam isprobao mnogo toga i ne samo na svojoj koži, već i kroz saradnju sa
već slobodno mogu reći, hiljadama ljudi za ovih 16 godina. I onda ja prosto imam jednu i moralnu obavezu i veliko zadovoljstvo da uvek dođem ovde u emisiju i da besplatno ispričam sve te savete, jer u životu nije sve u novcu. I mislim da znanje što se više... Ali znamo i Dušana kad se naljuti pa objasni kroz novac koliko koštaju trakice i šta nam treba, šta ne, za tih milion, to je tako, manje više ljudi. I eto, kažem, zato je velika čast doći ovde, jer, kažem, toliko veliki broj ljudi, ja živim na Zvezdari, na Lionu, i to je blizu Cvetkova pijaca, i nešto sam prolazio bio i zaustavi me samo žena sa cegerima, kaže, Dušane, gde je ta tvoja teretana? Nije važno. Ja u šoku. A si ti prvo provjerio šta je njoj u cegerima, znam te. Šta nosite, šta je dobro, šta nije. Vitamini, slušala je savete. I hoću da kažem, zato mi je veliko zadovoljstvo, jer ovu emisiju prati toliko divnih ljudi. Da kažem, ciljna populacija je sigurno 40-50 plus, koji su možda u ovom periodu najviše i kući. Ali svi ti divni ljudi imaju svoju, tako i decu i rođake, i onda ih savjetuju, jer neće svako ko ima dijabetes danas gledati ovu emisiju, ali svi vi koji gledate ovu emisiju možete posavjetovati nekog svog koji ima dijabetes, da je danas ovdje bilo četvoro ljudi, da se pričalo o dijabetesu, kakvi su zdravstveni rezultati i da dijabetes revolucija će svima pomoći besplatno. Sa nama je Katarina Branković, poštovanje Katarina. Vas ću da predstavim kao ženu koja je ispred, ovde došla ispred Atletskog saveza, jel? Srpskog saveza, Atletskog, tako je. Ne, vas ću da predstavim kao nekoga koja je prepoznao prvo rezistenciju insulinsko, tako je. Pa onda, bez obzira što se bavi sportom, bez obzira što živi po najstrožim mogućim pravilima, tako da imate uvid u to ko sve može da bude u Dušanovoj grupi i ko se sve nalazi danas pred ekrana jer je direktno uključen. I sa nama je Violeta Lakić. Dobar dan. Violeta, vaša priča je negde možda i najtipičnija za bolest koju imate. Ali ono što je najstrašnije, vi ste, kada nam prete da od šećera može da se desi, onda Dušana breja, do čega sve dovodi, vi ste okusili jednu od najstrašnijih stvari, a to je slepilo. Da. Da, nažalost, jesam malo svojom krivicom, malo krivicom, ne znam ni ja, sistema ili čega već. Doživjela sam to što sam doživjela, ali eto, hvala Bogu, Dušana sam pronašla, igram slučaja i većinu stvari smo rešili. Koliko ste godine imali kada je bilo najkritičnije? 41. To je vrlo mlada žena, vrlo mlada žena. Smijem da vas pitam za kilogram. Naravno. To je tema danas. Da, naravno, ja se toga više ne stidim. Možda sam se do skoro stidela, ali više ne. Nemam problem ni da kažem koliko sam imala, ni koliko sad imam. Mogu i da nagađam koliko ću imati. Ajmo da krenemo, koliko si imala kada je bila. Imala sam 120,2 kilograma. Sada imam 106. Izgledate mnogo bitkije od 106. Da, to sam sad htjela da kažem. Ne znam da li bi neko pretpostavio da imam toliko. Ja verujem da se vidi da imam viška, ali baš toliko ne bi niko rekao. A to je ono što Dušan i Bata stalno govore. Nemoj da gledaš u vagu to što vaga kaže. Brojevi kao brojevi nisu toliko bitni koliko je bitno kako ja u stvari izgledam i kako sam izgledala sa tih 120. A kako se ti osjećaš? A to ne znam da opišem. To ne znam da opišem zato što je to jako, jako, jako velika promjena u mom životu na bolje. Naravno, osjećam se 120 kg lakše, iako imam još uvek viška. Šta se desilo sa lekovima? Lekove smo maltene sve izbacili. U stvari ima tu sad puno činija koje čega, ali to su sve suplementi, vitamini i neke stvari koje potpuno menjaju lekove. Eto, o tome ćemo danas pričati. Dakle, videli ste, ja mislim da je ovo realno najrazličitije od devojčice, preko devojke koja se bavi sportom, do žene koja je zagazila, možda će vam biti i najlakše da se prepoznate negdje između nas dve, ali koja se opustila, prepustila i trenutak u kom dođete sebi nikada nije kasno i nikada nije sramota da pozovete i da kažete grešila sam, grešim i dalje, ja ne mogu da se obuzdam, zovite Dušana, on će vam reći, bez grdnje kritike, jer ne bi svi oni bili kod njega da je takav u pristupu prema ljudima. Dakle, i dalje pričamo o dijabetičarima u Srbiji, šta je to u našim životima što nas je dovelo do toga da ih ima preko milion i to je neverovatan broj, ja kažem što čega god da je milion, članova stranke, glasača, bilo čega da je milion,
kako bih rekla, pola Slovenije, ne znam više kako da ilustrujem, veći deo Crne Gore, a mi toliko imamo samo onih koji boluju od bilo kog vida dijabetesa, očigledno ne bira ni način života, očigledno više ne bira ni uzrast, jer sve se češće čuje i da je neka beba obolela od dijabetesa. Saro, koliko si imala godina kada si saznala svoju dijagnozu? 13,5. 13,5. Pa to je vreme kada ne znaš ni ko si, ni šta si, a kamoli još treba da se i sve se menja, ti treba se pomiriš i sa tim da imaš dijabetes. Šta je to tebi značilo? Pretpostavljam da nisi pre toga ništa znala o tom. Ne, nisam znala ni da postoji tip 1, ni tip 2, stvarno ništa nisam znala. Samo da sam čula da je to šećerna bolest. I verovatno si pomislila da ti je to od silnih slatkiža koje si jela. Pa. I krivila sebe, je li tako? Pa, jesam malo krivila. A šta su rekli lekari? Jesi neko uopšte bavio tim, odakle tebi sa 13,5 godina šećer? Pa, oni su rekli da je nasadno ili da je neki stres. Sa 13,5 godina malo koji stres može do te mere da poremeti ceo organizam i ta priča je mnogo kompleksnija. Šta su ti sve rekli da više nećeš moći da radiš i šta je ono što si ti mislila da više nećeš moći da radiš? Prvo me šokiralo kad sam čula da moram da primim insulin do kraja života, da ne postoji da prestanem da primim insulin. Onda neke poslove da neću moći da radim. Da li te je zabrinulo nešto? Je li bilo nešto na listi nečega šta ti hoćeš da budeš? Pa, ja sam htela prvo da upišem, da budem policajka. Mislim, u početku. Sad sam medicinska sestra, vaspitač. To sam upisala. Ali, tako neke poslove što treba fizičku aktivnost sam čula da ne mogu da radim zbog kao pada šećera naglog. A, ili možeš? Ili stoji? Naravno. Ja mislim da mogu. Ali ti žao što nisi otišla na policijsku akademiju? Nije, volim u školu. Voliš ovo što jesi? Ja sam imala svašta u glavi da želim da upišem, ali... Ali svakako te nije šećer odlučio za to da promeniš struku. Kako si se ti zaista osjećala? Zato što klinci sa 13,5 godina njima nikad nije dobro. To su i prve menstruacije, to su i nagli rast, ima svega, ima straha od ocena, ima straha od života, od budućnosti. Kako si ti u svemu tome, 13,5 godina je haos sam po sebi, bez dijabetesa. Kako si shvatila da još nešto nije u redu? Pa ne znam, jednostavno, kad sam otišla u bolnicu, bila sam u šoku. A kad ti je mama rekla da morate kod lekara, jesi... Nisam, ja sam uporno odbijala da idem kod lekara, bio me strah. Zato što sam, ja sam osetila da nešto nije u redu sa mnom, ali ja sam odbijala i možda da sam ga ranije otkrila, možda bi sad bila u nekom boljem stanju, ali... Mislim, da, nego kontrolišem dosta šećere. Dušane, u kakvom je stanju? Ne, pa... Nije ona to mislila, ona je u odličnom stanju. Da, nisam to mislila, da. Ona je, dijabetes tip 1 se brzo otkrije. Odmah šećeri budu loši. Recimo, ja sam dobio sa 18 godina i bukvalno sam za mesec danas smršao 10 kilograma. Mislim, imao sam 50 kilograma, sad imam 110. A kako je li ona imala, i ti, isto pitanje, ste vama opadne imunitet ili jedete, a mršavite? Šta se tačno dešava? Kada je... Izvini, samo čujem Saru. Ja sam dosta jela. Non stop sam jela, i slatko, i slano. Baš sam jela, a dosta sam smršala. I dalje mršaviš? Da. A ti, Dušane? Ma isto je kod svih ljudi sa dijabetesom tip 1, jer to je karakteristično da ona koliko god jela, ona mršavi zato što je šećer u krvi. Koliko je tebi bio kada su otkrili? 19,5. Znači nije bio 19,5. Jutarnji. Za gledaoce koji ne znaju, sigurno snimam i takvih, je 6 granica je gornja. Moj je bio šećer 27 kada su otkrili. E sad, mlad organizam možda podnese mnogo toga i nije problem što je on akutno 27. Bitno je da nije svaki dan 27. Pričamo posle, Violeta je imala proseke od 12 i više, te tromesečne proseke šećera. Znači, taj tip 1 se brzo otkrije jer je šećer mnogo visok i telo konstantan osjećaj žeđi, konstantno mokrenje i zato je bitno da ljudima objasnimo kako da prepoznaju simptome dijabetesa. A reci mi ovo što se širi po novinama, ti kratki naslovi tipa ako vam se iz usta osjeća na aceton, testirajte se na dijabetes. To je tačno zato što dolazi do tog zadaha zbog visokog nivoa, kada je šećer u krvi jako visok. Znači istina. Jeste, to je istina. Ali kada se reši nivo šećera u krvi, onda naravno neko ima dijabetes i ko vodi računa o higijeni, neće imati nikakvih problema sa zadahom. Znači, to je prosto fiziološki proces koji se dešava i koji...
kod ljudi koji nemaju dijabetes, kada drže recimo neke dijete kao što su ta keto dijeta i kada ima ketona, onda može doći do tog zadaha koji je normalna pojava u odnosu na stanje u kojem se telo trenutno nalazi. E sad, kada je ta keto dijeta u pitanju, to je jedan zdrav proces kada se radi na pravi način. Ali kada se radi, kada se radi o dijabetesu, onda je šećer 20 svakako loš. Kažem, kako se to ustanovi najlakše kod dece? Ako dete naglo mršavi, neprestano je žedno i ako neprestano mokri. Ja se sjećam, ja sam legnem uveče u 12 ili 11, koliko je već bilo, i razmišljam o tome kako ću sutra oko 10, dve čaše vode, pa oko 11 ću još dve, pa bi mogao jednu jabuku da se osvežim. Znači, Jovana, to je takav osjećaj žeđi. Gledalci znaju svi kada želite ono da, evo, obližete usta. Znači, postoji neka vlažnost. Znači, meni su usta, ja sećam na fizičkom dan kada su mi ustanovili dijabetes, ja sam na fizičkom bio sam uporno žedan, igrao sam fudbal sa drugarima i meni su usta bila toliko suva da ja uopšte nisam mogao da ih obližem. Znači, kao, evo ovako, kao, evo, kao kožda, znači, ovde nema kapljiva, znači, evo, ovako. I ti pokušavaš uporno da neku samo vlažnost proizvedeš i sećam se, sedeo sam na času sa litrom vode i na svaki, ako na 3 minuta ne popijem barem gutlje vode, meni su usta suva kao zemlja. To je sad kod tipa 1, ali najveći problem i najveći ubica je taj dijabetes tipa 2. On je tihi ubica, jer zašto? Znači, recimo, mi sad ovde dok sedimo u emisiji, meni sada šećer može da bude i 15, ali to se na meni ne vidi. Evo, ja sam primjer toga da je se nama nebrojano ljudi javilo koji nisu želili da reaguju, da porodica vidi da nešto nije u redu sa čovekom, vidi da je on bled, ispijen, da gubi na kilaži. Znači, taj dijabetes tipa 2, on ne boli. Znači, šećer je loš, ali to se ne osjeća. Ne osjeća se čovjek, naravno, kako postaje sve loši, čovjek postaje malaksao i gubi dosta na kilaži, ali čovjek koji ima dijabetes tipa 2 i kome je šećer konstantno 10 ili 12, on ne osjeća to. Znači, ako je meni sada šećer 10 ili 12, to je kao kada bih ja sada glavom udarao u pod. Siguran sam da bi neka od vas 4 ili kamermani, momci, da bi neko prišao i rekao: čekaj čoveče, što udaraš glavom u pod? Ali meni je sada, dok ovde sedim, možda, na primjer, šećer 12 i vi to na meni ne vidite. E, zato se dijabetes zove tihi ubica i zato organizam propada, a to ne boli. Zato je dijabetes podmukla bolest i zato moramo ljudima da objasnimo, da apelujemo danas na sve građane da 100 dinara košta u privatnim laboratorijama, a naravno svi građani imaju pravo na besplatno vađenje krvi u domovima zdravlja, znači da urade tu jutarnju glukozu, da vide kakav im je šećer i da urade taj tromesečni prosek HbA1c. To je tromesečni prosek nivoa šećera u krvi i on je HbA1c. To je najbitniji zdravstveni pokazatelj za svakog čoveka i za ljude koji imaju dijabetes i koji nemaju. Jer ako HbA1c iskače iz granica, to znači da u organizmu postoji neki metabolički poremećaj i da je metaboličko zdravlje ugroženo. I ono što bih se samo nadovezao, jer pričat ćemo o KAI i o insulinskoj rezistenciji, znači, jer ja kažem još jednom hvala mnogo devojkama što su došle danas, jer kažem, ovo je zaista, Jovana, verujem, i ti danas vi spašavate života u emisiju, znači, bukvalno i stvarno hvala vam na ovoj prilici. Znači, kao pričamo, milion ljudi ima dijabetes. Više od 50% stanovništva u Srbiji ima insulinsku rezistenciju. U Americi je to 75%. Znači, svako drugi ko sad ovo gleda... Svako drugi, i cifra je i veća, možda i 60-70, ali ovo je, pričamo o zagarantovanoj cifri od 50% populacije, znači pričamo o 3 do 4 miliona ljudi, recimo. Znači, 3 miliona Srba ima insulinsku rezistenciju. Šta to znači? Šta to znači? To znači da insulinska rezistencija se ovdje karakteriše, ma to je stanje, ma šta je insulinska rezistencija, nije to ništa. I zato mi je baš drago što je danas Kaja ovde sa nama, koja je pobedila i izlečila insulinsku rezistenciju i ona će naravno to objasniti i kako smo radili kroz te naše protokole i naravno kroz njenu upornost, jer da ona nije radila sve kako treba, ne bi ni bilo takvih rezultata. Šta se dešava? Insulinska rezistencija znači da telo postaje rezistentno na insulin. Što znači, čovek, recimo, ode ujutru, malo pre sam dao savjet da ljudi tako provere jutarnju nivo šećera.
I neko proveri nivo šećera i nivo šećera je 5. Kaže, super, odlično je sve. Ali ne proveri se koliko je taj jutarnji insulin ili se ne uradi OGT test, znači to je test opterećenja glukozom, koji traje 2 sata, gde se na svakih pola sata pije određena količina glukoze i onda se meri nivo šećera i nivo insulina kroz ta 2 sata. Znači, jako je bitno, insulinska rezistencija znači sledeće, koliko je insulina potrebno da pankreas izluči da bi nivo šećera bio 5. Što znači, ako neko izmeri nivo šećera 6, to je dobro. Ali šta ako je pankreas morao da luči 200 jedinica insulina? Dakle, insulinska rezistencija je praktično bolest pankreas. Tako je, tako je, tako je. Znači, može se tako reći. Iz kog razloga? Zato što pankreas kao organ koji luči insulin mora da luči previše insulina da bi šećer stalno bio dobar i pankreas se vremenom umori i da kažemo, narodski crkne. Znači, više ne funkcioniše sa radom. I onda dolazimo do dijabetesa. Znači, insulinska rezistencija, koliko god to ljudima zvučalo da ne žele da prihvate, to je početak dijabetesa. Ali čekaj, pošto meni taj pankreas zvuči neuporedivo, mi znamo da je to jedan od najopasnijih glavu organa u organizmu, a do juče maltene nismo znali ni gde je taj pankreas u telu. Imamo nekoga na vezi, ali bi voljela da se to pojasni kasnije. Dobar dan, halo. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Htela bih sve da vas pozdravim i imam pitanje za dijabetes, pošto sam dijabetičar od pre 3-4 meseca. Imam 53 godine i mama i tata su mi imali tip B. I ja nisam, recimo, živala sam kao dete sa njima, sa dijabetesom, a ja te simptome nisam imala. Nego čisto, eto, zbog drugih stvari sam radila analizu krvi i otkrili su mi da imam šećer. Bio mi je 13 i sad pijem lekove i ne ide preko 7. I sad mene interesuje da li je to dobro ili je Možete budete na vezi, pošto mislim da Dušan mora nešto da vas pita. Moram, da. Recite mi, vama je jutarnji šećer bio 13. Da, da, da. A da li ste radili tromesečni prosek HB1C? Kakav je on? Pa još nisam išla, doktorica mi je dala lekove, rekla za 3 meseca da idem na kontrolu. Ovako, recite mi, koje lekove me dala doktorka i recite mi koliko ste visoki i koliko imate kilograma? Ja sam visoka 156, a svojevremeno sam imala 118 kilograma. Baš sam bila... A sada? Ja sam počela da mršavim zbog drugih zdravstvenih razloga, pošto sam redukovala ishranu. I ja sam mislila da mršavim zbog toga. Jasno. U stvari sam mršavila zbog šećera. Tako je. Zbog šećera sam mršavila. I dokle ste sada smršali? Koliko sada imate? Sad imam 84. Dobro. A koju ste terapiju dobili? Koje lekove pijete? Buformin od 500. Pijem ujutru i uveče. Dobro. A da li ste nekada, da li merite, kada sve merite šećer? Da li merite tokom dana? Imate aparat? Jednom u 15 dana na svaka 2 sata posle jela. Dobro. I kakav bude 2 sata posle jela? Pa bude oko 7. A da li jedete ugljene hidrate u obroku? Ja sam šećer izbacila i testeninu i to pre nego što sam uopšte otkrila da imam šećer zbog želuca, zbog kiseline. A dobro, šta recimo pojedete za ručak i onda izmerite šećer nakon 2 sata? Recimo, doktorica rekla varivo može, povrće, kuvanu hranu, bilo šta, pirinač. Pa dobro, čekajte, velika je razlika da li, jer pojedete pirinač ili ne pojedete? Pa, ne pojedem sve, jer imam, dobila sam koliko gramažu, recept gramažu, koliko od čega treba da pojedem. Pa koliko ste dobili gramažu pirinča? Jer pojedete i neko meso uz to? Meso ne jedem. Zašto? Pa, ne jedem.
Ne volite, nećete ili vam je rečeno da ga ne jedete? Pa nije mi rečeno da ga ne jedem, ali smetalo mi je želucu. Aha. Ne, ne, znate kako, meso vam nije moglo smetati želucu, možda je neki drugi problem sa želucem generalno, pa, jeste, pa onda da ima, ovaj, da. Treba uticati na želudac. Da li pijete neki probiotik možda? Da, pijem. Ništa, evo ovako da vam kažem. Vi treba da napravite tu kontrolu, da merite nivo šećera pre obroka i 2 sata nakon obroka. Ukoliko vam šećer 2 sata nakon obroka je tako, recimo, do 6,5, onda je to dobro. Ali ukoliko pojedete ugljene hidrate, recimo pirinač, i ako vam šećer onda bude preko tih referentnih vrednosti, viših od 7, to onda znači da nije dobra terapija. Vama će sada najbolji pokazatelj biti kada uradite taj tromesečni prosek HbA1c. Njega uradite. Znači, uradite HbA1c i uradite C-peptid. Znači, C-peptid, to zapišite, molim vas. C-peptid je pokazatelj koliko pankreas luči insulina. Znači, uradite nalaz C-peptida, uradite nalaz vitamina D, to je isto jako bitno, da vidite kako je u vašem krvotoku. I, kažem, zapisujte sve kako se hranite i zapisujte šećere. Kada sve to uradite, vi to možete da postavite na Facebook grupu Diabetes Revolucija i onda ću vam ja ili neko od iskusnijih članova naše grupe dati savjet da li je to dobro i kako je vaše stanje. Jer ja sada iz ovoga što ste mi rekli, ako je šećer do 6,5, onda je to u redu. Ali bitno je samo da vi sad imate jedan veliki višak kilograma i ono ste lepo rekli na početku, vi ste bukvalno smršali jer su ti šećeri bili loši. Da. Samo vi i sada imate značajan višak kilograma od nekih 20 do 30 kilograma. E sad, vi sada, moj savjet za vas je da izbacite iz upotrebe ugljene hidrate, znači da ne jedete hleb, krompir, pirinač i da merite redovno šećer, jer vrlo je vi sada imate dijabetes zato što ste gojazni. Zato ste dobili dijabetes. Znači, vi ste bolesni zato što ste gojazni, a niste gojazni zato što ste bolesni. Znači, vi sada ako biste rešili taj višak kilograma od 20-30 kilograma viška, vrlo je moguće da vi nećete imati ni potrebe za bilo kakvom terapijom. Znate to? I reći ću vam još jednu najbitniju stvar, jako bitan savjet koji možda sprovodi svako ko je to možda nije u prilici trenera u teretani. Nakon svakog obroka koji konzumirate, obavezno je 10 minuta šetnje, odmah nakon obroka. Zato što kada, ako već konzumirate neke ugljene hidrate u obroku, onda će se ti hidrati koristiti kao energija tokom tih 10 i više minuta šetnje, a neće podizati značajno nivo šećera u krvi. Što znači, tih 10 minuta šetnje posle svakog obroka u toku dana može produžiti svakom čoveku 10 i 20 godina život. Što znači, zvuči tako, da kažem, bezazleno i tako jednostavno, a korisno je, to je savjet najboljih svjetskih endokrinologa, znači 10 minuta šetnje nakon svakog obroka je savjet za sve ljude koji gledaju ovu emisiju. One koji imaju dijabetes, da šećer bude dobar, a oni koji nemaju šećer, da ga ne bi dobili. Znači, najgore što čovjek može da uradi je da nakon obroka legne da spava. A to se obično dešava u 5 kada dođu u kući s posla, ajde da se najedem i da odspavam 2-3 sata i tako se slabi pankreas, tako dolazi do insulinske rezistencije, tako dolazi do dijabetesa, tako je šećer loš. Eto, a vi najbolje što možete, kao što rekao, odradite one nalaze koje sam vam rekao i javite se na stranicu Diabetes Revolucija za pomoć. Violeta, dakle, kad si ti saznala da imaš baš dijabetes? Pa ja sam saznala kad sam imala otprilike 16 godina u školi mi se srednjoj to desilo nešto slično kao Dušanu na fizičkom je, sam došla do momenta da više ništa nisam mogla. I da, suva usta, prosto nisam mogla da se krećem. Da, bila sam, ali ne nešto preterano. Tad sam i počela negdje u pubertetu otprilike da se gojim. I ništa, poslali su me kući, došla sam kući, mama ono, šta je bilo, kako, ajmo odmah kod lekara. Otišli smo kod lekara, meni je inače otac bio dijabetičar i sa očeve strane su svi dijabetičari. Otišli smo kod lekara i ono, klasična analiza krvi, tu su ustanovili da mi je šećer bio 23. 23? Tog momenta, da. Što znači da je tada u školi bio možda i viši, ko zna. I ništa, tad je sve krenulo, tad sam u stvari saznala. I tada si sa 16 godina... Onda se neki delovi onako života prosto uruče, kao pa dobro, ovo više nije moguće.
Šta je tebi tada sa 16 godina promenilo ili da tada nije bilo dijabetesa, šta bi to danas bilo bolje? Jel bi se odlučila za drugu struku? Da li bi više izlazila, družila, se kretala? Iskreno, nisam nikada nešto preterano o tome razmišljala. Ja sam tada sa tih svojih 16 godina, a meni je otac tada umro nešto malo pre toga. Naravno, posljedica dijabetesa, jer tada nije bilo ni tih tračica, ni aparata, ni kontrole pravilne kako je trebalo da bude. Tada kada se meni to desilo, kada su mi rekli da imam dijabetes, za mene je to bilo kraj. Ali ne kraj sveta, nego ja sam tu jednostavno doživjela neku blokadu i rekla sam ne, ja nemam dijabetes i tu sam pogrešila. Ali, Bože moj, u kom smislu ne, ja nemam dijabetes, sam se prepustila? Strah, ne, to je verovatno bio neki strah u meni, jer doživjela sam sa ocem unazad možda nekih 6, 7, 8 godina. Gledala sam šta se sa njim dešavalo i to je bilo jako teško i onog momenta kad sam, njega sam već izgubila i kad sam saznala da isto to imam i ja, ja sam jednostavno nisam htjela da ga prihvatim. I to je bilo to. Ali između ostalog ti si dobijala na kilaži. To je to ljudsko poricanje koje svi mi imamo. Svi. Da, ne za dijabetes, nego za mnogo, mnogo stvari. Ti si nastavila da klopaš i da dobijaš na kilaži i da ignorišaš. Tako je. I nije samo kilaža bila problem, isto ovo što je Dušan pričao, ta žeđ, ja sam znala da popijem tada kao dete od 16 godina po 3-4 flaše vode. Ja sam non stop pila vodu, non stop su mi usta bila suva. Sećam se, milion puta sam mami ono spomenula ujutru kad ustanem, pa kao priča šta je bilo, kako si spavala vama tamo. Kažem, poželim noć da prespavam. Verovatno zbog tog šećera, zbog te silne vode, svega toga, nije se desila nikad noć da ja legnem i da ujutru ustanem. 3-4 puta je bilo ustajanje do toaleta, mislim što je kao sve nešto normalno. Ali dođemo do one pojente sada što bih voleo da kažeš. Znači šta se desilo nakon 25 godina? Se desilo da se tako oslepela zbog šećerne bolesti? Samo polako, šta je to što umeđu vremenu ljudima od tog šećera pozli? I sad ja ne znam kako to izgleda. Imam kolege i oni to rešavaju sa tim injekcijama, insulina i tako dalje. Ali kako se oni osjećaju? Kako ti znaš da ti nije dobro? Ja znam kad imam virus, znam kad imam gripu, znam kad imam, razumeš, sve znam. Kad se otrujem od nečega. Kako izgleda nije mi dobro od šećera? Šta ti tačno nije dobro? To je, ne znam ni da li bi znala to da objasnim, to je verovatno tu negde u glavi ono što smo rekli, taj dijabetes je tihi ubica. To se u stvari ne osjeća toliko konkretno svaki dan kao kijavica, kao temperatura. Da ti se vrti, da. Ne, ja prosto te simptome nisam imala. Osim eto te žeđi suvih usta, nervoze preterane čak od 16 godina. Ali jednostavno sam, kažem, tu neku blokadu imala i odbila sam sve to. I tako si dobila lekove i počela da ih piješ i bilo ti je jasno da ćeš piti ceo život. Pa pila sam ih. Vidimo da je, Sari, je to najteže pao. Ne znam kako je, prosto ne mogu ni da se vratim u taj period, jer kažem, to je za mene bio, ja sam to odbijala, prosto nisam živela, baš tako, kao da nemam taj deo tih 25 godina unazad, znam ja šta sam sve preživela i sve to, ali prosto sam odbila. Ali su ti pretili, pošto kada je obično, i ja se sećam i te deci sa dijabetesom i tako, vodi računa, oslepit ćeš, odseći ćeš ti nogu, to je isto bilo jedno od opasnijih pretnji, i su ti pretili, povedi računa, zastrašivali tačnije. Ne, nisam ni morali, jer sam ja sam to sve videla, ja sam to sve znala i valjda od tog silnog, kažem, straha ili ne znam čega, ja sam to jednostavno sve odbila. Ti si imala veliki problem da i kada si pazila, kakvi su bili savjeti lekara, to daj pojentu da... Treba da si ti kriva. Imam ja i majku, sad imam i supruga, svi oni brinu o meni i svima je bilo žao što ja to tako radim. Prosto je to bilo jače od mene dok nije naišao neko ko je jači i ko me ubedio da nije glasni. Kako su ti savjeti lekara bili? To reci da tebi su šećeri bili tako proseki 15-17, a nije bilo pravih savjeta. Savjeta nije bilo nikakvih, ne čak pravih, nego nikakvih. Bilo je ono jednostavno što tako i ja kažem, eto, ne znam i to je to. Pa dobro, evo vam onda ovo drugo, pa idite kući. Ja odem kući i nastavim po svome i to je tako. Bez obzira, kažem, na sve drugi ljude koji su se borili oko mene. Mislim, ne mogu da krivim nikoga i nije tačno da niko nije brinuo. Jesu, ali eto, prosto sam ja valjda bila jača i dok nisam došla, dok mi se nije desilo ovo što mi se desilo. Doći ćemo i do toga. Katarina, većina žena danas u mladosti, ja mislim da pola Srbije ima policistične jajnike i to žene neke saznaju, neke ih imaju, a to ne saznaju. Međutim, te neki rusvoju u organizmu u trenucima kad recimo, ne znam, ili poželiš da napraviš dete ili pa počneš da otkrivaš jedno po jedno, desi se da saznaš i da si rezistentna na...
na insulin. Kako si ti došla do... Koja je tvoja priča da uopšte saznaš da imaš taj problem? Ti si PR jedna od najzdravijih sportova na svetu. Ja sam se bavila sportom nekih 10 godina, atletikom. I onog trenutka kad sam prestala sa bavljanjem sporta, tako je sve počela. Otprilike neke 4 godine sam se gojila, ali to je bilo sporo. Ugojim se 2-3 kilograma pa skinem jedan, pa sugojim 2-3 pa skinem jedan. I dok nije došlo do 10 kilograma i onda je moja mama, ajmo kod jednog nutricionista, ajmo kod jednog doktora da vidimo šta je problem. Kako si gojiš, ili pojačan apetit pa jedeš mnogo više, sve ne, živo, jela sam jako ne menjam ništa, samo dobijem. Jela sam jako malo. Malo? Jako malo sam jela. I gladna gojiš se? Tako je. Nosom sam bila gladna i probala sam 1001 dijetu. 1000, bukvalno, nema te dijete koju ja nisam probala. I odlazila sam kod raznih nutricionista. Meni mama nije verovala da ne jedem. Ona je mislila da ja kao kući sam na dijeti i da izađem iz kuće i kao odem u Mek. Međutim, stvarno nije bilo tako. Stvarno sam bila, želala sam ja da smršam. Mislim, zašto da imam 10 kg viška? Dok mi jedan nutricionista nije upitao da li sam nekad radila OGT test. I ja kao, šta je to? I ona je kao, pa možda imate insulinsku rezistenciju. Ako imate insulinsku rezistenciju, onda ova naša dijeta kao vama ne vredi ništa. Ja sam isti dan otišla kod endokrinologa. On mi je dao uput idem da radim OGT test. Sutrano sam otišla da uradim. I bukvalno mi je insulin bio povišen jedno 5-6 puta. Više nego što bi trebalo da bude. I tako je krenuo moj haos. Jer sam naredne 2 godine se vukla po doktorima. Pila šaku lekova koji mi ništa nisu pomogli. Znači meni je kilaž... Lekovi za dijabetes, tako je. Pretpostavljam si dala i brdo para i da među njima bio taj... Mnogo para, tako je. Jesi pila glukofaž? Jes. To je očigledno postalo srpski univerzalni lek. Da, glukofaž sam pila, a na sve to sam trpela mučnine konstantno 2 godine. Sam živjela sa mučninom od tog leka, jer doktori su mi govorili da je to normalno. I da živiš tako što ti svaki dan muka i muka je to sad tvoje novo normalno, jel? Tako je, da to tako treba. Sad idemo na reklame kako bi posle razgovarali o tome da postoje žene, ljudi. Dakle, nemojte da mislite da kada kažete ja stvarno ne jedem ništa, a gojim se, da, postoji opcija, ja ne jedem ništa, a gojim se, ali onda ne treba da se maltretirate sa 1001 dijetom. Postoji test koji će da pokaže da li postoje insulinska rezistencija. Niko ovde vama ništa ne preti i ne zastrašuje vas, nego je činjenica da više od pola Srbije, sigurno više od pola Srbije ima insulinsku rezistenciju. Što to stvarno znači? Pre svega za sve one žene koje se zlopate, non stop gladne, a goje se i odriču se svega. Zaista je mučenje. Glad nije uopšte prijatna osjećaj. Posebno nekad vas kritikuje koji je i sredina koja vas opominje. Jao, pa evo, vidiš, jedeš, evo, vidiš, opet je, i tako dalje. A vi, jel, ono, što kaže, jedna kao vidica, umriću gladna i debela. Mi imamo ovde jednu atletičarku koja je prošla kroz isto, probala 100 dijete, išla kod 100 nutricionista, dala gomilu para, da bi samo jedan nutricionista na kraju cele te tirade rekao, pa si ti radila test na insulinsku rezistenciju i ispostavilo se da je to upravo ono zbog čega ti ne možeš da izgubiš kilograme. Dobila si taj čuveni glukofaž. Ja mislim da je to danas postalo kao aspirin. Dakle, pije se na sve strane, ali on izaziva mučnine. Sigurno postoji nešto što su ti lekari rekli. Dobro, ako ti je muka, onda ćemo ovako. Pokrenuli priču ili se to uopšte nije ni desilo? Ne, to se nije desilo. Oni su mi rekli da je to normalno. Da je normalno da mi bude muka i da nastavim sve po starom. Kontrole na 2 meseca. Na 2 meseca daj lovu. I onda samo kaže, nastavi po starom, izmeri me, kilaža stoji, ne menja se, ja opet na dijeti i dalje sve isto. Dok jednog dana nisam rekla, to je to, nećeš više piti lekove, nema šanse, šta god da se desi, prosto ne mogu više. Nemam snage više i tada mi je drugarica, moram mojim putem da je pozdravim, Milica, rekla da pogledam profil Diabetes Revolucije, tako je. I ja sam pratila taj profil neko vreme i jednog dana sam se samo probudila i rekla, ok, danas ću da im pošljem poruku. I poslala sam poruku, međutim, pošto sam primetila da Dušan toliko posla ima, da bukvalno je bilo kao da li će mi se stvarno javiti.
ali ja sam poznata kao neko ko je toliko uporan da sam znala da ću doći do njega. Na koji način nisam, ali sam znala da ću doći. Bila sam spremna da idem ispred teretane da ga čekam. Što vidiš, da ga hvataju i na pijaci, i na plaži. Pa da, pa da. Kad god ima rukav, vuku ga za rukav. Pa jest, jest. Međutim, poslala sam tog dana nekoliko poruka. Slala sam na svakih sat vremena poruke. Drugarice su mi se smele, rekla sam nisam normalna. Ja sam rekla da vidjet ćete ima da šaljem na svaki sat vremena dok mi ne bude odgovorio. I stvarno je tako i bilo. Javio mi se isto to večer. Kaže, evo, slučajno sam ušla u poruku, evo ti moj broj telefona, piši mi na Viberu. I tako smo počeli sa radnje. Šta se promenilo? Dakle, lekovi? Ne. I ja razumem ideju, lekovi? Ne. Međutim, to ima svoju cenu. Dakle, moraš da menjaš mnogi stvari, a to je onaj teži način. Dakle, u Srbiji je mnogo lakše da ti živiš, legneš posle klope, odspavaš, prevrneš se. Ako možda jedeš na kauču pa da se samo izvrneš, to je banja. Te neke naše prijatne delove dana, to si sve morala da promeniš. Umesto da samo zgutaš tu tabletu, muka pa muka. Šta se promenjalo konkretno? Pa, promenjalo se to da sam, naravno, lekove izbacila. Odmah smo ukinuli lekove. Tako je, odmah mi je dušom ukinuo lekove. Da se nadoveže, pa će ona sve lepo reći. Izbačeni su lekovi, kompletan protokol vitamina i suplemenata i trening u teretaniji. Zato je ona pravi primer kako jedna mlada devojka i uopšte mlada žena treba da brine o svom zdravlju. I kako samo kada se telo vrati u te zdrave procese, odreaguje na taj način da ona posle 2-3 godine pijenja lekova za dijabetes, za jedan dan ih ostavi, počne da živi zdravo i reši se problema bez lekova. To se tiče njene mladosti ili to može neko od ovih žena koje sad zovu, koje su u poznijem dobu? Pa evo, imamo ženu koja je ostavila insulin posle 25 godina dijabetesa. Da ćemo mi se Violetom da ispričamo. Ali bih volio bi da Katarina dovrši samo svoju priču kako se ona ostavila kada je počela trenira i da kažemo či sve je teško. Samo ljudi treba da izaberu svoje teško. Da li hoćete teško da pijete lekove i budete bolesni ili hoćete po znacima navoda teško da jedete zdravo i trenirate. Ili hoćete samo da budete teški. Šta neko bira ko šta želi? Nije, moramo da drmnemo i one koji neće. Moramo da drmnemo teretce i sebi i drugima. Znam da vas baš briga što ste tereti sistemu. Ima to svojih razloga, ne krivim nikoga. Dakle, trenizi promjene potpunog načina života. Meni je to zaista... Ja se divim svima, i narkomanima, i dijabetičarima, i spavalicama, i lenjštine. Ja se divim svima koji uspeju posle, koji posle nekog vremena uspeju da promene bilo koju naviku. Tačno, ja sam se vratila svojim prvobitnim navikama, s obzirom da sam se bavila sportom. To je negde ukorenjeno u meni. Tako da, za mene, taj period kada sam počela da treniram u teretani svakodnevno i da radim na ozbiljne treninge sa ozbiljnim vežbama i ozbiljnom kilažom, za mene je to najsrećniji period u mom životu. Zašto? Zato što sam ja toliko srećna kad treba da idem na trening da ja vam ne mogu da opišem. Znači, meni se oči mi se cakle, ja jedva čekam da idem na trening. Meni danas mi bukvalno dan planiram na osnovu treninga. Moj dan je izgledao tako što prvo moram da odradim trening, pa tek onda sve ostalo. Violeta, pomozi mi. Mi koji volimo da dremnemo posle klope, a još ako ima nešto na TV-u, to je dobar dan. To je dobar dan. Pitaš ovu prošlu, Violeta, ova danas radi čučnjeve. Čekaj, znači joj pitam prošlu. Nije čak ni prošla, Violeta, opet sam ja na Igora. Pa kako, vre, dušo me već, da mi sklopiš neko ekip. Najteže je krenuti. Najteže je krenuti. Violeta, tebe je to dovelo do toga da je počeo da ti slabi vid. Ti si se nagledala tih stvari ili si se prosto jednog jutra probudila slepa? Baš tako. Nije počeo da mi slabi vid. Nego? Jednostavno, bila sam prepuštena sama sebe. Nisam imala nikakvu... Sa kim si tada živela? Tada sam, kad mi se to desilo. Da. Da, imala sam supruga i dete. To je bilo, imam dete od 10 godina, car 11 godina. Da, jednostavno... Pre 3 meseca, pre koliko? Ne, to se desilo pre godinu i po dana, možda i jače. Jednostavno sam otišla da se tuširam i zatvorila oči, ispiram kosu, kao i otvaram oči, mrak. Ništa. Pre toga ništa. Nikakvo slabljenje vida. Nikakvo upozorenje. Ništa.
Osim tog šećera koji sam ja, jel da, odbijala i nisam... Ali čekaj, ti si prošla kroz trudnoću, to je najrizičniji period za dijabetičare i visok pritisak i tako dalje. Kako je to prošlo? Ja sam imala i spontane pobačaje pre te trudnoće koju sam iznela, pre ovog deteta koju sam imala, jer kao dijabetičarke su navodno poznate po tome da teško iznesu trudnoću. I ti si tu bila uporna za sve, osim da priznaš sebi da prvo treba da izlečiš taj... Jovana, ja mislim da sam možda naišla na neku adekvatnu pomoć kao što sam sad naišla, na prave savete, na... Da se ništa to ne bi desilo. Verovatno da ne bi. Verovatno da ne bi. Sada kad Katarina priča, idem kod lekara, da mi lekove, kaže muka mi, on kaže što je normalno. Išla sam i ja. Isto ništa nisi čula od njih van onoga, evo ti lekovi, hvala vam, doviđenja. Čak i gore. Ti si mlada, zašto to radiš, ti si kriva, što si dočekala to, što si pustila, što nisi uzela, što si uzela. Kriva si, kriva si, kriva si, kriva si, kriva si. Znači, non stop. Menjala sam lekare, bilo je tu i domova zdravlja i savjetovališta za dijabetes i privatnih lekara i veza koje kakvih da bi upala na internu B ili ne znam nija gde. Od 10 lekara ja mislim da sam imala 10 različitih savjeta. I onda ja sa svim tim mojim odbijanjem i kao dođem kući, šta ću sad? Da li ću da slušam Dušana ili Saru ili Kaju ili koga ću? Ajmo, najbolje nikoga. I ja teram i dalje po snove. A godine prolaze, vreme jednostavno ide i onda se jedan dan probudiš, šta je to, 25 godina šećera i onda te neko pita zašto ništa nisi radio. Kako je prošla trudnoća? Kako si uspela da izneseš? Užasno, užasno. Tu ću samo jednu priču da ti... Ja sam, da bi održala tu trudnoću, morala da budem na održavanju svih 9 meseci. To nije moglo da se radi u domu zdravlja, kao što rade sve trudnice. Da. Morala sam da budem u Višegradskoj. Koje je to odelenje? GAK, Višegradska... A odelenje za rizične trudnoće, za patologiju? Neonatologija. Patologija trudnoće. Patologija trudnoće, jese. Kod plešinac i plećeš. Nisu oni tad bili. Mogu joj imenima, ne želim sad. Nije poenta u tome. Ja sam, na primjer, kao dijabetičar imala endokrinologa koji je mene tada, kada sam ostala u drugom stanju, imala sam terapiju gluformin 3 puta po 2 tablete, u stvari lažem te, 3 puta po 1 tabletu i kada je saznala da sam ostala u drugom stanju, povećala mi je dozu na 3 puta po 2 tablete. Ono što je ona pričala, možda zamisliš kako je meni bilo sa 6 tableta gluformina, kakve su tu mučnine bile i problemi, ustoji trudnoća na sve to. Da, da. Otišla sam u Višegradsku sa tim mojim nalazima endokrinologa. Oni su rekli, ne, ni slučajno, ti moraš na insulin. Ja odem, se nalazim iz Višegradske kod mog endokrinologa i kažem, rekli su mi insulin, ne, nema šanse. I onda opet moj problem... Majko moja. Znači, kažem ti, ja sve mogu da imenujem i da dokumentujem. I opet si ti kriva. I opet sam ja kriva. I opet je na tebi da odlučiš. E, baš to. Najstrašnije u svemu tome je bilo što sam jedan dan morala da potpišem ili jednom ili drugom da ne prihvatam njihovu terapiju. Ja sam... Eto, tada mislila da moram da prihvatim ginekologa i akušerstvo, jer sam prosto morala da održavam trudnoću, naravno. I endokrinologu sam potpisala da ne prihvatam njegovu terapiju, nego da ću uzeti ovu. I oni su mi rekli da im se javim posle dojenja. Ja se malte ne više nisam ni javila endokrinologu. Čekaj da te pitam. Onda dolazi porođaj i onda kada uzmeš bebu u ruke, onda se menja ideja o životu. Onda nekako prvi put poželiš da traješ, pa poželiš da si jači, pa poželiš da si bolji. Shvatiš da imaš nekoga ko će zavisiti od tebe i ko zavisi od tebe. I onda više ti nisi bitan. I onda više nije bitno da li će meni da prija insulin, da li će da mi prija gluformin ili bilo šta drugo. Ja moram da uradim bilo šta da bi... Jer šta će to dete bez mene? Što sam ga rodila ako... Znaš, do tad vjerovatno nisam ni smatrala... Ja sebe izuzetno cenim i izuzetno sam realna i mislim da sam odbijala sve to zbog nekih drugih stvari. Ali jednostavno sam smatrala, pa sad sam tu, sutra nisam. Koga briga, zaborave se mnogi bitniji ljudi. Ali kad dobiješ dete, onda je to nešto sasvim drugačije. Ali su onda opet savjeti i dalje bili, ili tako? Ma, savjeti su i posle toga bili katastrofalni. Sve se nastavlja istim kupus. Ovo je ovo, ovo je ovo, ovo je ovo. Ova dijeta, ona dijeta, moraš da skineš kile, moraš ovo, moraš... Niko mi nije rekao kako, konkretno kako. Šta da radim? Što je najgore, i dete sam zbog tog svog dijabetesa, njega sam, na primjer, rodila sa hipo i... Mesec i po dana smo se borili. Šta znači sa hipo? Sa mnogo niskim šećerom, jer sam ja tada primala jako velike doze insulina. Zbog tvoje terapije? Da, i onda je to verovatno on upio sve. Je li to dovedeno u red? Jeste, jeste. Bogu hvala, on sad ima 11 godina, imao je gomilu nekih komplikacija zbog mog i svaka priča je počinjala, on je dete dijabetične majke.
kod koje gost... I opet si ti kriva. I opet sam ja kriva. Eto. I posle 25 godina nisi bila kriva. Čekaj, Dušane, šta brzaš, ću čujem ženu, ovo mi je neverovatna priča. Zaista neverovatna. Ja ne znam kako ti nisi, ja ne znam kako si ti ostala normalna sa tolikom krivicom. Ajde što si kriva za sebe i kriva si za sve, nego si sad kriva i za stanje deteta, iako su ti drugi davali lekove i tako. Recimo, ono ti, koliko je dete imalo godina to kad si se ti tuširala i ispirala, otvoriš oči, mrak. Koliko je dete tada imalo? 9 godina. Kako si izašla iz kade? Si počela da vrištiš? Šta se... Da, zvala sam supruga, odmah smo otišli. Hitna je bila, oni su rekli ne mogu ništa da reaguju, da se ujutru odmah javim na oftalmologiju. Ne razumem. I ti ostaješ u mraku i pipaš oko sebe i ujutru se javi na oftalmologiju. Da, ja se javim na oftalmologiju. On mi kaže, to ti je to, mogu da te zakažem Pasterovu, na primer. Ali to će biti tek za 3-4 dana. Ja kažem, a šta ja da radim do tad? I suprug je baš bio tamo, šta mi da radimo do tad? Pa ništa, kao tebi je stanje sad tako kako je. To ne može odjednom da se reši. Doktorka je prezauzeta, ima jako puno pacijenata. Za 3 dana će te ubaciti sigurno. I ti ne vidiš totalni mrak? 90% mraka. Nije bio ono totalni mrak. Jesi bar videla obrise? Pa mogla sam da vidim senku, na primjer, ja bi sad tamo u one reflektori, ono kad gledam, videla tačke, ono ko zvezde kad gledaš na nebu. A dete? A dete, gledali smo, imam supruga kakvog imam i on mi je pomogao u svemu tome i on je bio i otac i majka. Mene smo sklanjali onako sa strane po pitanju svega. Mislim, znao je on, nije on baš toliko mali, kapirao je da nešto nije u redu. I u stvari on je razlog za sve ovo što smo krenuli dalje. Posle tih, eto, 25 godina rekli smo kraj. Kako su ti, čekaj, kako su ti vratili vid? Je li ti uopšte, koji je prvi trenutak gde je tebi neko rekao progledat ćeš ponovo? To su neverovatne stvari. Pa ja najopuštenije mogu da kažem, sad nisu oni meni vratili vid. Meni je Dušan vratio, meni su Dušan i Bata vratili vid. Jer ja dogod nisam došla kod Dušana i Bate, nisam videla i dalje. Mene je muž vodio do teretane, on je stajao pored mene na traci, uključio mi je traku i sve ostalo što je bilo potrebno. A možemo pozdravimo tog muža? Možemo. Živeo muž. Živeo. To je muž, to je muž sa velikim... Najbolji na svetu. I to je ta podrška o kojoj ti pričaš. Znaš, kao kako sve si odbijala, da nije bilo njega, kako sam izdržala. Pa eto, da non stop je neko gurao, gurao. I to sa detetom kad se desilo isto da nije bilo njega, ko zna šta bi bilo i sa nas dvoje. Jer kažem ti, buditi se ono, dete dijabetične majke više mi je bilo... Užas. Nisam čula ružniji izraz skoro. Onda ideš kod Dušana, on je tu poznat na televiziji, pa je zgodnjikav, pa se moderno oblači, pa puno priča. Ne, ja sam gledala tvoju emisiju, izvini što te prekidam, molim ti. Ja sam gledala tvoju emisiju, peglala sam tad, nisam ležala i gledala emisiju. I čujem da se priča o dijabetesu i ono kao pojačama ovam u kuhinji. Peglam i slušam i čujem Dušanov glas i sad čujem da neki lik tamo priča o nešto o dijabetesu, kao ajde čujem, ja sam dijabetičar. I onda smo, onda je emisija se završila, ja sam bila oduševljena njime i onda je Bojan došao s posla, suprug, došao je s posla i rekao, jo, moraš da čuješ ovog, da čuješ šta je pričao o šećeru, i onda premotamo emisiju i pustimo Dušana. I onda on je tu spomenuo dijabetes revoluciju, onda smo mi našli dijabetes revoluciju, počeli da ga pratimo, evo, 2 godine, možda i jače. I eto, jednog dana smo... Kad si otišla kod njega sa mužem, je li to prvi put da se nadaš da će stvarno sve da se reši i da bude bolje? Ne. Svaki put si se nadala? Ne, nikad se nisam nadala. Nisam se čak ni tad nadala. Ni kod njega se nisi nadala? Ne. Ali ajde da probam, jel? Ja sam otišla da... Mislim, naravno, opet je suprug kriv što sam otišla tamo, jer on ga je našao, on je našao telefon. Ma evo, opet da pozdravimo supruga. Nismo dugo ovakvog u emisiji imali. On je zakazao termin sa Dušanom i ja sam otišla zbog njega. U stvari, otišla sam zbog deteta, ali... I kad smo otišli tamo, kad smo krenuli, ja sam njemu rekla, ali srećo žena, tetka s 43 godine i 120 kila se pojavi u teretani, jedno, mislim, nema smisla nikakvog. Oni će me pošalju u kući odmah. Međutim, ja sam se pojavila tamo, videla njih dvojicu, u stvari videla. Pružili su mi ruku pa su mi se predstavili, znači ih nisam lepo videla. Počeli smo priču, tako su me prihvatili i tako sam se divno osetila to prvo veče kad sam otišla tamo. Ono, bilo je u fazonu, sad idemo u kuću, još, ne, skidaj se, trening. Kako trening, tek smo se upoznali, tek sam došla, pričali. I od onda, što je ona rekla, znači, ne mogu da, ako nema treninga... Pričat ćemo o tome. To je nama neverovatno, zato što smo uvek mislili da je trening za nekoga koji izgleda savršeno, ali smeta što je ovde, pa će da ide da se oblikuje. Mislili smo da je to nekako elitistička priča. Ono što mene najviše boli u ovoj celoj priči jeste to što je Sara sa sobom ponela taj aparatić koji je nama preko potreban. Možemo da vidimo, Sara? Da, senzor. Aha, senzor, da.
Evo. Sara ima senzor. Sad ajmo da objasnimo i da slikamo to i da Dušan objasni šta je taj senzor, što bi ja voljela da svako dete koje ima tvoj problem ima. Dušane, šta je to, čemu služi i zašto? Evo ovako, znači, Sara ima, ovo je starin senzor. Eto, bravo, Miša. Starin senzor, znači, to je senzor za merenje nivoa šećera. To je senzor koji meri nivo šećera 24 sata tokom dana i Sara može bukvalno 1000 puta dnevno i nebrojeno puta dnevno da prođe i da joj senzor pokaže nivo šećera, a ona to ne mora da bode prste. Evo, možeš, Sara, izmeri slobodno koja god je vrednost. Evo, pokaži. Evo, dobro, Sara je šećer stvarno idealan. Ovo je 5,6. To je idealna vrednost. Bravo, Sara. Bravo, Sara. I sad... Šta je? E sad, samo još jedna stvar. Da li je to na tvojoj ruci, je li to flaster ili ima iglice? Da li ima kontakt sa tvojom krvlju? Ima. Ima. Znači ima kontakt sa tom tečnošću potkožnom. I znači ovo ne meri direktno iz krvi, već iz te potkožne tečnosti. I senzor je vrlo precizan. Ali ono što je problem, to je problem što deca u Srbiji imaju lošiji tretman, deca sa dijabetesom u Srbiji imaju lošiji tretman nego psi sa dijabetesom u Americi. Znači, to je jedna tužna istina. Ponovit ću još jednom, ako neko nije dobro čuo. Znači, psi u Americi koji imaju dijabetes imaju bolji tretman nego deca u Srbiji koji imaju dijabetes. Kako to funkcioniše? Znači, ovaj senzor u Srbiji ne postoji u slobodnoj prodaji. Znači, Sarini roditelji, ja koji imam dijabetes i... da kažem, ajde, milijon ljudi koji imaju dijabetes, ali recimo nekih 100.000 koji imaju ovaj dijabetes tip 1, mi u Srbiji ovo ne možemo da kupimo. Mi moramo da se dovijamo, da švercujemo senzore, da vidimo da li neko nekim autobusom iz Francuske može pored Parizera da ubaci još 3 senzora, da se sprovedu do Beograda, da bi Sara i ja mogli da budemo zdravi. A zamislite tek sad ovo doba korone, kada su bile blokade. Drugo, ovaj senzor je vrlo skup. Koliko košta? 60 eura za 2 nedelje. Znači, Sarini roditelji moraju svaki mesec da izdvoje 120 eura samo da bi ona imala priliku da bude zdrava. Ili da ne kažemo da evo ja. Znači, 120 eura svako ko želi da priušti sebi da bude zdrav, a ima dijabetes, mora taj novac da izdvoji. Sad, znate, nije to ono kao kad kažemo... optimizam, pesimizam. Za nekoga je čaša polupuna, za nekoga je čaša poluprazna. Znači, neki ljudi žive sa dijabetesom, zapravo ljudi sa dijabetesom umiru. Znači, milion ljudi sa dijabetesom umire ako nema adekvatnu terapiju koju treba da ima. E sad, mi moramo da kažemo da su se stvari u Srbiji pomerile sa mrtve tačke, ali vrlo malo, zato što postoji insulinska pumpa koja je zakačena na stomak. Insulinsku pumpu ima bukvalno par procenata dece sa dijabetesom. I samo tih par procenata je dobilo neke senzore koji se slažu sa tom pumpom. Znači, to nisu ovi senzori, to su neki drugi senzori. Ali recimo, te senzore dobijaju deca koje su na insulinskoj pumpi, a ostala deca samo za one za koju se ustanovi da imaju toliko neregulisan dijabetes da će doći recimo do slepila. Što znači, zar trebamo Sara i ja da oslepimo da bi nam neko dao senzor? Da, onda nam ne treba. Onda neću moći ni da vidim. Zašto ga nemamo u slobodnoj prodaji? To je ono što se mi pitamo. To je ono što dijabetes, revolucija, ja opet ponavljam. A šta je to što se menja? Meni se čini, izvini Dušan. Naravno. Meni se čini kao da je to neki aparat, čitač koji traje. Ono što se menja je ova tufna na to dugmence. Ovaj bedž, da kažemo, beli bedž. Da. Reci mi, da li to spada, da li moraš da vodiš računa kada se kupaš i oblačiš? Pa ne mora kad se kupam, zato što je vodootporan, ali ume da nekoliko puta sam ga otkačila i... Ne smiješ da ga dodiruješ. U sekundi je pocepan novac taj. Znači, ona ako sada ovaj senzor zakači kada oblači jaknu, u sekundi je pocepala 60 eura. Iglica se iskrivi i ne radi. I on je više nefunkcionalan. To je velika odgovornost. Dakle, jesi mala, ali znaš da neko ima penziju danas 120 evra i od toga živi ceo mesec. Hoću da kažem, vrlo su ozbiljne te pare. Da li moraš deci u školi, drugovima, na ulici i tako dalje, da stalno govoriš, sklanjaš tu ruku, vodiš računa, jer to ne dobijaš na knjižicu. To tebi svaki put moraju da kupe mama i tata. Obično zalepim neki flaster ili nešto, ali dosta vodim računa. Pošto
To mi je jako bitno, da se ne bi stalno bockala. Pre toga si sa onom olovkicom stalno merila šećer. Koliko ti je lakše sada kada imaš to? Mnogo, zato što mogu kad god da izmerim šećer. Prvo ne moram onda koristim trakice. Ne moraš da trošiš trakice koje su kod nas ograničene. Da. Pokazuju kako se kreće šećer. Da li će da skače, da li će da pada. Da li će da pada. Jesi li nekada bila u prilici da pitaš bilo koga negdje u svetu ili da čuješ u regionu, nebitno, kako deca sa tvojom bološću funkcionišu sa tim aparatićima? Da li svako dete koje ima šećer ima pravo na to dugmence tu? Pa ja sam videla u svetu da ima. I na neke druge stvari više imaju pravo. Znači, Sara nema pravo na ovo. Sara ni roditelji, Sara ima 16 godina i Sara nema prava na ovaj senzor. Sara čak je toliko disciplinovana da njeni... Sara naredne... Jer naredne nedelje ideš, Sara, u bolnicu? Da. Sara naredne nedelje ide u bolnicu da bi dobila insuline novije generacije, ali ti insulini, pod znacima navoda novije generacije, ja ih koristim već 10 godina. Znači, Sara već 2 godine... iz samo poznatih razloga nekim srpskim endokrinolozima nije dobila priliku, već ona već 2 godine ne može da koristi najnaprednije insuline, koji u Srbiji postoje već 10 godina, zato što je neko tako odlučio. A zašto je to neko? Jel štede na deci? Ne razumijem, Dušan, sve nešto idemo izokolo. A ja stičem utisak da se najviše štedi na deci kojima se svaki dan urušava zdravlje. Evo ovako, šta? Pa evo ovako. Znači, evo, ovdje imamo dva problema. Jedan je insulin koji je dostupan, ali ga endokrinolozi ne propisuju deci kada je potrebno. Već kasne, znači kod Sare kasne 2 godine. Znači Sara već 2 godine, mene njena majka pitala, pa dobro Dušane, da li ona to može da dobije? Ja sam rekao, naravno može, ali vi morate nekako lažirati taj rezultat. Oni to naravno ljudi nisu želeli da urade, oni su pošteni ljudi. Ali ovdje pričamo, i hvala Bogu da je Sara... ona nije više dete, devojka, devojčica od 16 godina, jako disciplinovana i odgovorna. I ona je čak i sa tim insulinima starije generacije drži dobro nivo šećera pre treninga, posle treninga. Ja sam joj sve objasnio tačno dejstvo tog insulina. Znači, i svi gledalci na grupi Dijabetes Revolucije je tačno objašnjeno kako koji insulin deluje. I sad, ali vidite, ona sad ima insulin. Ali ne može da izmeri dovoljno šećer. Znači, insulin je kao da date nekome, znači, insulin može da ubije čoveka. Znači, meni ako padne šećer ispod referentnih vrednosti, ako dođe do te hipoglikemije koju je Violeta spomenula kada je dobila dete. Znači, znate vi, znači, trudnica mora da ima senzor ovaj. Ja vam kažem, da li znate da u Americi psi imaju senzor za dijabetes, a naša deca u Srbiji nemaju. I sad je neki mali procenat dece u Srbiji dobio senzore, znači mizeran procenat, i sada ćemo mi za 2 nedelje, 14. novembra, kada bude bio svetski dan dijabetesa, da čujemo kako se pojedini endokrinolozi busaju, kako evo, konačno je napredovalo, sada deca imaju senzore. Ne, nemaju. Nemaju deca senzore. I pošto ovu emisiju gledaju i roditelji mnogih lekara, istih tih endokrinologa, molim vas, kada vam dođu posta s kući vaša deca ili kada vas obiđu ti lekari, molim vas, lupite im jedan šamar, vaspitni samo, pitajte ga zašto ti traje pregled 3 minuta. Da li si položio Hipokratovu zakletvu? Kako održavaš pregled od 3 minuta? Zašto deca? Znači, ajmo, evo, koliko endokrinologa ima u Srbiji? Da li svaki endokrinolog može da napiše peticiju? Molimo vas, odobrite deci senzore. A nekada ja za Svetski dan dijabetesa pitam čelne ljude Republičke komisije, pa kako nemaju? Pa nema. Zamisli, Jovana, tu je bilo kao kada bi neko bio mrtav žedan i samo molio za kap vode. To kaže, pa nema. Evo, a voda je ovdje, či voda postoji. Evo je, i ti i ja je vidimo. Pa nema. Plati 120 eura mesečno i evo ti čaša vode. Ako ne platiš, nema. Umri od žeđe. E, to se dešava našoj deci. E sad, ali idemo korak dalje, da objasnimo situaciju. Znači, mi imamo, Dijabetes Revolucija ima fenomenalan plan. Mi imamo strategiju za dijabetes koja igra svima. I farmaceutskim kompanijama, i državi, i lekarima, i svima. Znači, ovako, amputacije... i sve komplikacije dijabetesa mnogo više koštaju nego da deca i ljudi u Srbiji dobiju, znači dijabetes tip 2 ljudi, da dobiju dovoljno traka, a deca i mladi i oni koji žele da koriste senzora dobiju dovoljno senzora. Znači, ako bi ljudi sa dijabetesom, ako bi država od farmaceutskih kompanija kupila trake i senzore,
koji su potrebni da bismo mi bili zdravi. Onda država profitira jer ne plaća amputacije, dijalize bubrega, operacije očiju. Znači, imamo ovde znači, Violetu koja je oslepela i sada je samo za tri meseca, već posle meseci i po dana kod nas je progledala našim treninzima. Ja ću teo sam da dovežem posle na Violetu, ali evo, potegla si jako bitnu temu senzora i hvala ti na tome. Znači, ti si direktno odgovorna i urednica Marija Kasalović. Ako se ikad u ovoj zemlji nešto bude promenilo, vaš je udeo veliki u tome. Imajte to uvek na umu. Znači, prosto, znači, farmaceutske kompanije profitiraju jer prodaju brdo senzora. Ja to naravno ne zbog njih, mene za njih baš briga, ali evo, ajde im pomognemo. Možda su ugroženi, možda ne zarađuju dovoljno, pa ajde malo da im pomognemo. Država profitira tako što će da omogući ljudima senzore. Evo, ako za godinu i po dana budu neki novi izbori, ajmo malo da poguramo priču da svima bude dobro. Nije bitno na kraju ko je na vlasti. Bitno je da živimo, mi smo svi ljudi. Znači, i na vlasti i opoziciji ima ljudi sa dijabetesom. Znači, ajmo što, nema što oko dijabetesa se raspravljamo, samo da pomognemo. Znači, država kupuje, pomaže svima, svi su zadovoljni, milion zadovoljnih ljudi koji dobijaju trake, insuline, šećer i šta god im je potrebno, senzore za šećer. Milion nije nagađanje, milion je zaista dijabetičan. Tako je. Znači, imamo milion zadovoljnih ljudi, imamo zadovoljnu farmaceutsku industriju, imamo zadovoljnu državu koja plaća manje amputacija i lekove i najbitnije od svega, imamo zdrave, prvo zdravu decu, kao što je Sara, i zdrave bebe, imamo bebe od godinu dana. Sara može da kaže svojoj majici da je pao šećer. Beba od godinu dana ne može da kaže mama pao mi je šećer, daj mi sok. Nego mama mora da kupi senzor od 120 eura mesečno. Dušane, imamo nekoga na vezi, ali tu smo preskočili jedan deo života ili dana, a to je noć, kada se ne meri šećer i kada je negde možda i najopasnije, posebno za malu decu. Da. Ali prvo da čujemo gledalca. Dobar dan. Halo. Dobar dan, izvolite programu. Izvolite. Ja sam dijabetičar 2. Znate. Ja imam 83 godine. Dijabetes sam dobio pre 10 godina. Tako da od lekova pijem gluformin od 1000, neka Dušan to sluša. Sluša. I Diaprel od 60 miligrama. Znači, gluformin uveče i ujutru. Dobro. A Diaprel sam ujutru dva takva. Dobro. I ja otprilike održavam to. Jer ja ću sad za mesec dana, dva da napunim 84 godine. Čestitamo. Čestitamo. Tako da, ja ne znam sad za... Jel mogu da vas pitam samo kakav vam je jutarnji šećer ako merite i da li ste radili tromesečni prosek HB1C? Pa nisam, da vam kažem, nisam poravno to radio. Ja mogu da vam kažem, recimo, imam, ja vodio sam jedno vreme, nego, recimo, ja sam, imam kompletno merenje za jedan dan, avgusta 2019. Dobro, evo, slušam. Imao sam 11.9 pre doručka, a 17.9 posle doručka. Onda 14.7 pre ručka, 17.1 posle ručka. 15.5 pre večere i 12.2 posle večere. Mislim, to je... I recite mi da vas pitam nešto. Reci. Kada ste izmerili te vrednosti, šta ste onda nakon toga uradili? Da li ste kontaktirali nekog lekara, otišli i pokazali mu to? Pa znate šta, ja imam svoju lekarku kod koje ide, međutim ova korona... Ali čekajte da vas pitam, to je bilo 2019. kad nije bilo korone. Da li ste joj rekli za te rezultate? Da, da, da. I šta vam je rekla ona na to? Pa je nešto... Da, ja znam šta mi je rekla, znate, to je bilo... Ništa posebno? Da. Šta je rekla? Gurajte dalje, bit će bolje. Ali evo da vam pročitam jedan podatak od marta ove godine. Evo, slušam. 8.6 pre doručka, 12.4 posle doručka, 4.3 pre ručka, 9.9 posle ručka, 8.1 pre večere i 12.4 posle večere. Ovako, da vam kažem, oni prvi rezultati koji ste mi rekli su toliko loši da gore maltene ne može. Da. I zato je tragično što kada ste rekli lekaru kod kog ste bili da su šećeri takvi, da on nije odreagovao. Meni je jako drago što ste vi u tim, da kažem, lepim godinama i svaka vam čast da ih i mi doživimo. Da. Ali taj šećer takav je katastrofalan.
Ovo što ste mi iz marta ispričali nije katastrofalno kao ono prvo, ali je i dalje jako loše. Zato vas savjetujem sledeću stvar. Evo za vas, kao i za sve gledaoce koji gledaju ovu emisiju, na dijabetes revoluciji, a vi možete da vidite od nekog od vaših mlađih kako koristi te društvene mreže. Mogu, znam ja na internetu. Evo ovako, znači nađete Facebook stranicu Dijabetes revolucija. Da, da. I tamo dobijate poklon od Dijabetes revolucije. Mi trenutno poklanjamo u saradnji s jednom laboratorijom 120 HbA1c analiza i jutarnje glukoze. I molim vas, prijavite se. Tamo ima vaš telefon, je li tako? Ima na Facebook stranici, ima telefon laboratorije gde ćete dobiti na poklon u 50 gradova širom Srbije da uradite besplatno i vi i svaki gledalac koji gleda ovu emisiju, prvih 120 koji se jave, oni će dobiti taj poklon. Znači 120 analiza tromesečnih HbA1c, to je glavno merilo vašeg zdravlja. Zato vas molim da pronađete na Facebooku Dijabetes revolucija i pitate na grupi gde je prijava za vađenje krvi i članovi će vam odgovoriti. Dobit ćete kontakt telefon laboratorije. Gde vi živite? Prekinula se veza. Dobro. U svakom slučaju da damo čoveku usmerenje. Znači, javite se i dobit ćete na poklon. Prvih 120 ljudi dobija poklon merenje tromesečnog šećera i glukoze jutarnje. I samo da kažem gospodinu da šeta 10 minuta nakon svakog obroka. Ako šećer ide na 12 nakon obroka, to znači da vam lek taj nije dovoljan. Tako da ili morate da izbacite ugljene hidrate koje vam podižu nivo šećera, ili ako ćete konzumirati ugljene hidrate, a i pored leka šećer je 12, to znači da ta terapija lekovima nije dovoljna i da morate preći na insulin. Ali s obzirom na vrednosti koje ste mi rekli, vi ste sigurno kandidat za vrstu insulina, ali ja to ovako ne mogu na pamet da kažem. Ali mogu, Dušane, evo sad, slušamo mi tebe svaki put vrlo pažljivo. Trening, trening, trening. Čovek ima 80 godina, žene imaju probleme sa kukovima, proširenim venama, zglobovima, ima raznih razloga da se zaista ne trenira. Kako se sa njima rešava ista ova situacija? E, pa, napravo, u tvom pitanju postoji jedna greška, ali ne iz loše namere. To je baš razlog da se trenira. Kukovi problemi. Naravno. Vidite ovako, kada vam... Ali, Jovana, ti to nisi slučajno rekla, zato što danas kada... Samo ja bih pre svega apelovao, siguran sam da ovu emisiju, pošto je toliko gledana, milionska je gledanost i neverovatan je efekat, sigurno gleda i veliki broj lekara. Ne bih volio da dođe do zablude da sam ja neki protivnik lekara. Ja smatram, i evo i odajem i priznanje svim lekarima koji su se borili... A nisi baš ni omiljen među lekarima, moram ja da ti kažem. Pa dobro, neka. I je farmaceutima, to da ne pominjem. Farmaceute i farmaceute... Ja bih želeo da se i u svoje lično ime i u ime organizacije Dijabetes revolucija, koju također podržava veliki broj i lekara i sestara medicinskih, da se zahvalim svim lekarima koji danonoćno se bore i protiv ovog COVID-a i svega što se dešava. I da kažem da je to najplemenitija profesija, da mi samo apelujemo na lekare koji ne rade odgovorno svoj posao, ali na lekare koji rade odgovorno svoj posao, mi im se divimo kao što im se svako divi. Siguran sam da među lekarima, divnim koje poznam i koji ima onih koji naravno osuđuju, kao što ćeš ti osuditi lošeg voditelja, ja lošeg trenera, to neće da smo ti ja loši ljudi, nego ti ja radimo svoj posao odgovorno i onda očekujemo da drugi tako rade. Ko ne valja, ko ne radi kako... ko ne radi profesionalno, on ne valja i to moramo imenovati da ljudi ne bi bili u zabludi. E sad, kada bi svaki beli mantil, lekar, opšte prakse, specijalista, kada mu se pojavi čovek, rekao, pa vi morate biti fizički aktivni. Znači, i ne samo više, znači, ja sam upravo rekao koliko je šetnja korisna, ali stanja kao što su insulinska rezistencija, dijabetes, znači, prosto, trening u teretani je najbolja aktivnost. Jovana, nakon jedne emisije se čak 10 ljudi javilo da pita za teretanu koji su 70 plus godina. Ja se divim tome. To je efekt emisije. Stariji od 70. Stariji od 70 godina. Svaka čast. Ali vidite, tu je poenta zato što u teretani se sve radi dozirano. Ja sam ovde gostovao sa nutricionistom. To nije rad u bašti na njivi. To nije, znači, sve se prilagođava. Prvo se tega od 1 kg, vežbe za vrat, vežbe za donja leđa, za rotirana ramena. Znači, svi ti komorbiditeti koji nastaju zbog fizičke neaktivnosti se leče u teretani dozirano. Mi imamo 2000 sportskih objekata i teretana. Znači, poenta je da se sve radi dozirano planski,
kontrolisano i tu ljudi jačaju svoje telo. Znači, za sve ljude sa dijabetesom, samo ću paralelu napraviti, koji imaju lošu cirkulaciju, besplatan savjet je da ledom tretiraju noge i stopala 3 do 5 puta dnevno po 1 minut. Šta znači? To znači da kada se ledom prolazi, zato što komplikacija... Uzmu kocku leda i... Kocku leda ili čašu leda koju napravi u frižideru i onda 3 do 5 puta dnevno po 1 ili eventualno 2 minuta. Ali i minut je dovoljan. Da. Koliko mogu da izdrže. Da tretiraju sve od potkolenice do stopala i što više stopala. Na taj način led dovodi do toga da se krvni sudovi skupe i da se onda rašire. Jer dijabetes kao bolest dovodi do problema sa perifernom cirkulacijom. I zato sada, zato kažem, mnogo toga postoji besplatno, ali mora neko da kaže ljudima. Znači, zato su tu ti savjeti. Znači, da tretiraju stopala ledom i tako će spasiti svoja stopala od problema koji nastaju zbog toga što dijabetes pravi problem sa perifernom cirkulacijom. I to su one strašne amputacije koje... To su strašne amputacije i sad ovde... Sad bi se samo nadovezao na Violetu. Violeta, kada je bratu i meni poslala poruku, hvala vam što ste učinili da se osjećam opet majkom, jer vidim svoje dete. Ali toga ne bi bilo bez ove emisije. Znači, žena je prvi put čula za dijabetes revoluciju u ovoj emisiji. Došla je kod nas, mužu je slepu dovodio na svaki trening. Ona nije videla ni trenera, ni tegove. Trenirala je, videla je malo te konture koliko je videla. Čekaj, sad si me stani. I ona će reći za koliko dana je rešen tvoj šećer. Čekaj, Violeta. Posle 25 godina. Dolaziš onako potpuno kao hiljaditi neki, moš misli, i ovaj sve zna, ovaj ima svoj način, svoj... Ali nisam baš tako razmišljala, ne. Pa dobro, ja tako zamišljam. Ja tako zamišljam. I ovaj ti kaže, pa ne znam, stani na traku, teretana, vežbe, ali to prvi put čuješ. Si mislila da je to, ajde, probaću i to, ali slaba vajda. Ne, uopšte nije bilo tako, zato što oni nemaju takav princip rada. Evo, ja sam 4. mesec sad teče. Dobro. Ja, kad sam krenula sa tih svojih 120 kilograma, ništa nisam mogla, ništa, ali... Da, pa ne znam. Uglavnom nisam ništa mogla. Čučanj je bilo ono, probaj, nema dalje, neću, ne smijem. Ne, mislim, sad radim 4 serije po 15 puta 4 radne serije sa tegom u 30 kilograma bez problema. Znači, sada radi, samo da ti ja još prevedem, da ne prekidam previše. Ona sada radi čučanj sa tegom u 30 kilograma u rukama, ceo čučanj i vrati se gore u seriji, a nekada, ja ću da demonstriram, evo, neka kamera snimi iz daljine, znači, Violeta kada je došla, ona je mogla da uradi, evo, ovako, ako ode niže, pada. A sada uradi ovako dole i skroz i pritom ovde u ruci drži 30 kilograma. 4 puta po 15 komada. Da. Zato što... Nije da se hvalim, ali 4 puta po 15 komada. Nek uđe u napomenu. U napomenu. U napomenu, dobro. Znači, nijednom, od prvog treninga, imala sam ga to prvo večer kad smo se upoznali, do, evo, sinoć, nijednom nisam imala upalu mišića. Nijednom nisam otišla kući da ne mogu da se pomerim, da me nešto boli. Budem umorna, normalno je da budeš umoran posle sat i po ili dva i kusur treninga. Ali sednem u auto dok dođemo do kuće, izađem iz auta kao da ništa nije bilo. Osjećam se full. Znači sve mogu, sve, ali bukvalno sve mogu. Kako se dugo nisi tako osjećala? 25 godina. 25 godina. Za koliko dana je rešen šećer? Izvini, Jovana. Kad je krenuo da se vraća, vidi ti tako vežbaš, ne piješ tablete, ništa, tu nije nešto drastično promenjeno. Hrana je drastično promenjena. Naravno, promenjeno je sve, da. I lekovi, hrana, insulin, sve je promenjeno. I posle dan, dva, tri, kada si počela da shvataš da vidiš više nego samo obrise? Kada si shvatila da krenuo se vraća vid? Pa posle meseci i po dana, otprilike. A koliko si dugo bila slepa? Pa godinu i po dana, malo jače. Primala sam lasere, sam neke, svašta nešto su pokušavali, međutim, ništa nije imalo efekta. Primala sam i te neke injekcije koje se daju samo privatno i samo iz inostranstva i koštaju 250.000. Ja sam 10 takvih injekcija primila i one su me koštale 250.000. Skupljao se novac kod deteta u školi, kod supruga na poslu, kod mene gde sam radila i tako. Uglavnom, odradili smo to, ali to ništa nije imalo efekta. Čak šta više, tad kad sam došla kod Dušana, 2-3 dana posle toga sam primila 2 injekcije i stanje se je ekstra pogoršalo. I da nisam bila tu gde jesam i da oni nisu odradili to što su odradili. Ja ne kažem da je on mađioničar. Nije on ovako pipnuo mi i vratio mi vid. Plan ishrane, vežbe, suplementi, sve ostalo što su oni uradili sa mnom. Na kraju krajeva ta neka psihička, psihološka podrška
Oni meni tražio da mu šaljem šećer u 12 sati noći, u 4 sata ujutru. E, suprug se probudim, ono izmeni šećer, kažem, jo, glupo mi je da mu pošaljem poruku u 4 sata ujutru, koliki mi je šećer, i onda on ono šalje poruku. Da si merila šta se dešava. Znači, to mnogo znači. Pored svega onoga što oni znaju i koliko su stručni, ta neka podrška je mene evo dovela do ovde dok sam došla. Posle te dve injekcije zadnje vid se pogoršao i onda su oni krenuli sa svojim tim nekim suplementima i ubacili vitamin D, magnezijum, omegu, svašta nešto. Promenili smo ishranu, izbacili insulin, izbacili lekove, krenula da treniram. Dolazila sam 3 puta nedeljno, onda je Dušan rekao ne, sad ćeš svaki dan i onda sam svaki dan išla. I eto, sad mi reci, šta planiraš, čime sad planiraš da se baviš? Ta rečenica, ti si meni pomogao da ponovo budem majka, sada si sigurno porasla ambicije, sada bi ti, što vidim da se osjećaš mlađa nego kad si bila mlađa. Da, da. Pa čime planiram da se bavim? Planiram da se bavim prvenstveno suprugom i detetom, jer to nisam mogla sve ove godine. Da se oduži? Da, naravno, jer to se nisam mogla sve ove godine unazad i planiram da, pošto sam dobila penziju na osnovu svega toga, invalidsku penziju, tako je, planiram da se posvetim Dušanu i Bati i dijabetes revoluciji koliko god bude mogla i da im pomognem da čime god bude mogla. To što njena majica pokazuje, ona je pravi reprezent. Da se ovo što oni rade što više proširi, da što više ljudi čuje za ovo, jer ako sam ja mogla sa svojim godinama, sa svojom kilažom, i sa svojim jako velikim problemima, da se dovedemo u red. Jer sad mislim da ima dalje i da će biti tu još to šta, onda verovatno može svako. Nasmijala se, Katarina, dok si ti pričala za to slanje, koliki ti je šećer u 4 ujutru i tako dalje. Tebi su poznate te podrške, dopisi, redovno informisanje. Kako je to išlo? Pošto obično to kada odeš od lekara, oni kažu javite nam kako ste. Ali to nije iskreno. Međutim, Dušan je i njegov brat su baš uporni. Kako je to izgledalo? Je li to preterano nekako, daj čoveče, pusti me, hoću na posao, hoću da izađem, hoću... Nije bilo preterano zato što sam ja malo napornija. Tako da sam u našoj priči ja bila ta koja je njemu slala, kako sad ovo vežba, kako sad ovo ovako. Onda on meni non stop mi šalje, snimim i da vidim da li si dobro uradila, pa sam onda dopisam, pa onda kad ćeš dođeš kod mene na trening, pa onda on nema vremena. Tako da slično nešto je bilo, ali s obzirom da je moja priča svakako, kako bih rekla... Lakša, drugačija, to u pitanju insulinska rezistencija. Ali je i češće. Dakle, pola ljudi koji ovo gledaju imaju insulinsku rezistenciju, ali to ne znaju. Kome bi ti sad posavetovala da ode i da proveri insulinsku rezistenciju? Svima? Pa iskreno svima, pogotovo ženskom polu. Pogotovo ženskom polu, zato što i meni se javilo mnogo drugarica i poznanika sa istom pričom, da su godinama pod lekovima za dijabetes, iako imaju insulinsku rezistenciju, i da i dalje ne jedu ništa, goje se, da su nervozni, neraspoloženi, da imaju pad energije i traži od mene savjet, tako da ih upućujem sve na Dušana. A sad ti reci, upućuješ ih na Dušana. Na šta je Dušan tebe uputio osim tog trening? Šta sada jedeš? To je to što sam ja rekla da je nama stvarno teško, često teško da promenimo. Tako je, da. Pa ja sam inače neko koja je ljubitelj hrane i iskreno bilo mi je jako teško da se odreknem svega onoga što sam jela, konkretno testa, pošto je testo ubistveno insulinsku rezistenciju, ali sam nekako bila rešena i rekla sam... A čime si zamenila testo? Meni je testo nekako, kako ti kažem, nezamenljivo? Ni sa čim, bukvalno. Bukvalno ne može da se zameni testo, ali iskreno moram da kažem da sada, eto nakon 5 meseci ishrane, ja nemam potrebu uopšte ni za slatkišima, ni za testom. Ja nemam želju uopšte da pojedem pastu. Pa ja kažem kao narkoman. Dakle, kada se odvikne i deca, evo i odrasli, od tog momenta više i nemaš pori. Više te čak i kažu i nemam i oni miris pekara i slično. Ne, ništa. Prolazim pored pekara. Mislim, i tokom tih 5 meseci prolazila sam svaki dan pored pekara i nikada mi nije palo na pamet da uđem i da prekršim ishranu. Stvarno sam bila što se tiče toga disciplinovana i zato sam i uspela da rešim ovaj problem nakon samo 4 meseca. Bukvalno sam se u potpunosti izlečila.
To izgleda drugačije kada neko ima 13,5 ili evo sada 16 godina. Reci mi, ono što nas strašno plaše je, neko ima deca koje žele da budu drugačije, ima deca koje se plaše da ne budu drugačije. Ti imaš to dugmence na tvojoj ruci i sigurno ni na užini, ni kada se nađete negde u gradu, ne ponašaš se isto. U smislu, dobro, daj Coca-Colu, ajmo, ne znam, do Meka, ajmo na pizzu, ajmo. Kako funkcioniš u tim krugovima? Jednostavno sam navikla da tako moram da živim i sa tim sam se, mislim, pomirila, kako da kažem. To je zdraviji način života. A ti je uticalo to na druženje ako svi idu negde? Ne, ja ili ponesem da jedem, oni jedu Mek, ja ne znam, ponesem bjelo pileće meso, pirinač. Da, navikla sam se jednostavno... A kokice, te neke stvari, sladoledi? Ne privlači me, ne znam, navikla sam jednostavno da sam umerena i ne privlači me. Deca vole kada čuju da tako nešto imaš, neko sajber dugmence i tako dalje. Kada si se prvi put pojavila sa tim, ko se sve raspitivao ili si im objasnila? Ej, pazite... Pa rekla sam, mislim, nisu toliko zagledali, ali ja sam rekla, morala sam da kažem jednostavno i da me ne zakače ili da me slučajno otkinem i da bi znali da znaju da imam dijabetes, ne da Bog da mi padne mnogo šećer, da reaguju, da pozove moje roditelje. Kako izgleda kada ti mnogo padne šećer? Pa... Da ti se dešavalo nekada da nisi kod kuće ili sa mamom? Dešavalo mi se. Naprimjer, jednom sam bila na fizičkom i šećer mi je bio 2,5. Ja sam, ne znam što sam igrala, da li odbojku ili futbol. Jednostavno, samo su počeli jedan da mi se tresu noge i bila sam cela bleda. I jednom sela sam popila sok. A je li znala učiteljica, drugari, su znali što treba da uvede? U tvojoj sredini ti uvek, to je malo nezgodno, uvek moraš da skreneš ljudima pažnju, ja imam dijabetes, ako se desi to i to, molim te da, ne znam, mi daš sok ili zoveš mamu ili... Je li te to opterećuje? Pa malo, moram da priznam u početku da mi je malo bilo opterećivalo, ali posle jednostavno navikla sam, imam dobre drugarice i onda su mi dosta i pomognu mi... I pozove roditelje i tako da. Koliko si na njih uticala? To je vrlo važna stvar, zato što ja kada vidim sve vas i kada čujem sve vas, naravno promeniš svaki put po neki santimetar svog života. Ja sam sigurna da su i one promenile neki santimetar svog života gledajući tebe. Pa da, pa znaju da treniram, znaju da imam pravilnu ishranu. Na kraju će da dođe do toga da ti zavide. Pa, neki hoće da svršaju pa im kažem koje vežbe da rade ili ishranu. Pa to ti kažem. Pa to ti kažem, ili šta je to što ti jedeš, što ću i ja tako, jel? Pa znala sam. Dušane, koja je najmlađa osoba sa kojom možeš da radiš ili koja se nalazi sad u tom tvom krugu ljudi? Pa ovako, pošto mislim, brat i ja radimo ovaj posao već 6 godina, posao trenera. I mi širom Srbije imamo više od 50 svojih trenera. I ja moram da kažem da uskoro će svaki od tih trenera imati zaduženje da besplatno trenira barem dvoje ljudi sa dijabetesom po mesec dana, kako bi što ljudi se edukovalo i također ćemo apelovati i na sve kolege koji žele da nam se priključe. Zaista ima divnih ljudi širom Srbije, jer pre svega ljudi koji su treneri i koji se bave sportom, negde po defoltu bi trebalo biti dobri ljudi ako vole zdravo. Nisi nam objasnio trening za ljude starije od 70 godina. Kako to izgleda? Trening za ljude starije od 70 godina izgleda slično kao i trening za mlađe ljude, samo je bitan sam početak. Znači, intenzitet vežbiš. Znači, ako neko legne na strunjaču, da kažem, kao jedno počne zagrevanje, znači, kreće se od vežbi za... Prostiš, moja mama bi se tu samo još pokrila i okrenula na bok. Da. To je za starije od 70. Daću jedan primjer. Da ljude često, recimo, bole... Recimo, ljude često boli vrat ili ih boli, recimo, pozadi glava i taj koren vrata ide, dolazi često do vrtoglavica, jer su ljudima napeti trapezi i onda je slab dovod kiseonika. I onda mi ljudima dajemo vežbu gde oni kada legnu na strunjaču, bukvalno samo idu glavom na gore i ka grudnoj kosti, ka ključnoj kosti ovde gore i na taj način jačaju mišiće vrata za početak. I onda se u teretani radi priprema, postoji taj ceo protokol za sve ljude, recimo već 50+, znači zagrevanje mišića vrata, ramenog pojasa, leđa, stomaka, jedne kompletne posture. Šta se dešava s vremenom? I muškarci i žene gube mišićnu masu već posle 30. godine. I šta se dešava?
ja to u šali kažem, dolazi do depolarizacije polova. Muškarci kako nisi gube testosteron, prosto, da ne kažem da postaju žene, ali postaju razdražljivi i sva se dešava. Pa dobro, vi se im grudi, za Boga duštane, pa nećemo se praviti dobro, da ne vidimo. Dobro, ima i toga, da. I zato kažem, ali zato se u teretani sve dozira. Na kraju krajeva, ja se upravo i trudim da zagovaram to trening u teretani, zato što to nikada jako mali broj ljudi je to radio tokom decenija ovde. I sad apelujemo na lekare, da lekari, ali čovek mora da primenjuje ono što radi. Znači, jer ako ja ne treniram, kako ja nekog ovde da motivišem? Ako ja ne volim da pojedem taj obrok, da izmerim redovno taj šećer, kako da motivišem čovjeka da on meri? E tako i naši lekari. Ishrana naših lekara je 75% loša. U Londonu je 80% loša ishrana londonskih lekara. Znači, to vi znate kad odete. To je, ja sad kako često ovde gostujem, pa su ljudi počeli da me prepoznaju lekari, pa pričam sa njima, odmah sklanjaju onu pekaru kada posetim ovu ordinaciju. Ali to je postalo normalno. Ali tako i lekari su ljudi i oni su ljudi od krvi i mesa, treba da nas leče. Kako da nas leče ako se oni ne hrane zdravo i ako ne treniraju? Ajmo i njih da pokrenemo. Znači, mi nismo, ne postoji sukob lekari, trener. Znači, ne, nego mi moramo da se povezujemo iz svih delatnosti. Sad ja samo kažem, dijabetes je jako jedna podmukla bolest, jer lekar nije imao priliku gde u praksi da nauči ovo što se dešava ljudima s dijabetesom. Znači, nisam ja došao ovde da kažem, znate, ja znam sve. Znači, ni jedan čovek koji je član dijabetes revolucije, svaki čovek ima svog lekara. Mi savjetujemo ljude i pomažemo praktičnim savjetima i zato je pomoć da se udružujemo svi. Da smo, brati, ja i bili predavači 2 godine na medicinskom fakultetu na doktorskim studijama. Nas je u Italiji predsednica italijanskog borda endokrinologa Ana Maria Colao proglasila za dijabetes eksperte u Italiji. Jer ja upravo ova današnja emisija je jedna jako velika pobeda, jer meni je puno srce da su ove 3 devojke danas ovako prezentovale taj jedan zdrav život. I šta znači biti zdrav? Znači, nema tu, Sara ima 16 godina, ali tu nema prostora za patetiku. Kao, jo, jadna Sara, ima dijabetes, ma kakva, gledajte, lepa, mlada, zdrava, prava, trenira. Ona u teretani podiže više kilaže nego njeni vršnjaci, muškarci, dečaci. Znači, to ću da vam kažem, znači, to je poenta. Dok, na primjer, naša Violeta ima sad i zahteve. Ovo da mi skineš, ovo da mi smanjiš, ovo da mi skratiš. Već su počeli da idu do nekih sitnijih detalja. Šta se desilo i da li se išta promenilo po pitanju tih trakica koje su i dalje ipak rade o glavi većini naših stanovnika koji nemaju senzore? A Sara ovako kaže. Ja ovo pričam, Sara klima glavom. Trakice, večite trakice. Evo, to je jedna instinktivna reakcija mlade osobe koja, ja vam kažem, ovu sada, evo ja i ovom prilikom pozdravljam naravno sve članove i Facebook, Instagram grupa Dijabetes Revolucija koji prate ovo i misle da pišu komentare i ovaj. Znači, ovo je prilika da se čuje naš glas. Glas, milion ljudi, da od nekuda, mi se, evo već godinu, dve traju, mi se trudimo, borimo. Ti se mrde nešto. Pa ne mrda se. Ma mora ne mrda se. Mora bar malo. Pa ako razmrdamo zajedno, sad nas je ova korona malo poremetila, pa ne možemo mnogo da mrdamo, ali možemo da se bodrimo i da edukujemo ljude besplatno, to je ono što možemo, ali je problem. Ja mogu Saru da edukujem kako da živi zdravo, ali ja finansijski, ja bih voleo kada bih mogao za 10.000 mladih ljudi u Srbiji da za svakoga izvojim po 120 eura i da im dam. Ja bih jako voleo kada bih bio u prilici da tako nešto uradim. I zato hoću da kažem, ja sam jako srećan što sam dobio dijabetes. To je definitivno najbolja, bez konkurencije, najbolja stvar koja mi se u životu dogodila. Jer na taj način smo, brat i ja, uspeli da stupimo u kontakt sa svim ovim ljudima, da ih edukujemo, da se družimo, da se potpomažemo. Znate, milion ljudi, to je neverovatna cifra. I kažem, ali džabe sve to ako ljudi nemaju priliku samo da žive zdravo. Znači, kada Sarini roditelji, kada kupe senzor od 120 eura mesečno, to je samo da Sara živi zdravo. Samo da zna.
Samo da zna kakav je šećer, a tek onda nastupaju. Možemo samo da objasnimo za taj senzor. Kod dece koje su toliko mala, pričali smo o tome da prosto preko noći mora da se zna kakav je šećer. Šta se dešava noću sa šećerom i šta znači senzor u tim situacijama? S obzirom na pitanje koje si postavila, očigledno si ozbiljno u ovoj našoj tematici, tako da hvala ti na tome. Pre svega, svi ljudi sa dijabetesom, bilo tip 1, bilo tip 2, moraju pre spavanja da izmere nivo šećera. Jer je jako bitno, pogotovo pričamo o ljudima koji koriste insulin. Znači, ako neko ko ima dijabetes uveče ne izmeri nivo šećera, a da dozu tog dugodelujućeg insulina, njemu tokom noći može da padne nivo šećera i može da ostane u hipoglikemijskoj komi i čak i mrtav. Što znači, senzor je dobar zato što postoje ti neki napredni senzori koji čak pište kada pada nivo šećera. Mislim, ti senzori su svemirska nauka za Srbiju, ali te senzori imaju psi u Americi, samo da još jednom ponovim ako je neko možda zaboravio. Znači, prosto zato je jako bitno da apelujemo na sve ljude da mere nivo šećera pre spavanja, jer opet, reći ću, mnogo endokrinologa govori kako taj dugodelujući insulin samo drži ravnu crtu, je li tako, Violeta, tako kažu, on samo drži šećer tokom noći i nema šanse ti padne šećer. Ti samo ubodi, čak nije ni bitno. Evo, juče je došao čovek, novi koji nam se pridružio, on će tek biti za emisiju jednog dana, kome je juče lekar rekao, pa to je dugodelujući insulin. On samo drži ravnu crtu, ubodi ga bilo kada tokom dana. A taj insulin, Tresiba, ima svoj pik da tačno posle 5 sati kreće ozbiljnije dobar insulin. I sad zamisli, Jovana, ja sam juče čoveka poslao kod dva endokrinologa da ih sam pronađe i dobije potpuno oprečna mišljenja za istu situaciju. I to je ono čemu ovde pričamo, zbog čega je nastala dijabetes revolucija. Što je kod Violete najočiglednije? Kako? Što je kod nje bilo najočiglednije? Da, da, da. I znači ovako, juče je privatni endokrinolog čoveku od 49 godina, muškarcu u najboljim godinama, prepisao insulin i pitao ga sljedeće pitanje. Kaže, hoćeš li skuplju ili jeftiniju varijantu? I sada čovek, pošto je može sebi da, mislim, kaže za zdravlje, kaže, pozajmit ću ako treba. Čovek kaže, pa dobro, želeo bih tu skuplju varijantu insulina. I on mu prepiše tu Tresibu i kaže mu kako čovek mora da plati 7000 dinara kutiju Tresibe. A recimo, Tresiba se dobija na recept. Znači, čovek nije morao ići i on nije otišao u apoteku da kupi Tresibu, jer smo mu brat i ja rekli da samo se javi svom lekaru opšte prakse, će vam prepisati Tresibu. Ali čovek je, zamislite vi koliko je teško da on prvo plati privatni taj pregled, jer neće doći na red još 5 meseci, a i kad dođe 5 meseci, trajeće 2 minuta pregled. Zato apelujem endokrinologe, nemojte, molim vas, držati 3-minutne preglede. Čak je juče jedna žena dobila, ona dolazi na nalaz, na pregled, zakazala ga je pre 6 meseci. Ona kada je došla, nju je čekao papir kada je pregled obavljen. To je kao kada mi danas nismo bili u emisiju i vi nas pozovete u 2 sata i kažete hvala vam što ste bili danas, baš je bilo odlično. E, tako je žena, sam u mnogo ozbiljnoj situaciji, dobila papirče, evo, izvolite, javite se za godinu dana, ovaj drugi neka kupi Tresibu za 7000 dinara umjesto da je dobio, jer eto, hvala Bogu, država je to omogućila, ali senzore i trake u dovoljnoj meri nije omogućila i nadamo se da borit ćemo se naravno svim snagama i silama da se to promeni. Ovi ljudi su vrlo ozbiljno stali uz tebe. Vi ste postali praktično, osim borbe za svoj život, vi ste postali član jednog pokreta. Pa bih htjela da vas pitam, Katarina, dakle, na taj svetski dan obeležavanja, to je borba protiv dijabetesa, šta god dušan da vam kaže, da li ste vi spremni na poslu? Vi ste PR Atletskog saveza Srbije. Dakle, da li ste vi spremni da kažete ja danas ne mogu da radim, zvao je Dušan, radimo akciju za dijabetes i tu staje svaka priča ceo svet? Naravno, zato sam i danas došla, pre svega zato što ja kada sam saznala da imam insulinsku rezistenciju, nisam mogla ništa da pronađem u tome, osim nekih tekstova na internetu. Isto tako ni doktori me nisu uputili uopšte o stanju, koliko to može da bude ozbiljno, to je, kako me Dušan uputio, preddijabetično stanje. Iako se ne leči, razvija se dijabetes. Tako da...
sve za njega, jel? Pa sve za dijabetoluciju. Za Violetu neću ništa ni da pitam, ona je svojom majicom danas uspela sve da kaže. Dobro, to je samo sitnica jedna. Znaš kako, ja sam dete roditelja, moj roditelj je imao dijabetes. Ja ne znam da li će sutra moje dete dobiti dijabetes, pošto će imati genetsku predispoziciju za to. I sada, kada mogu, kada sam u mogućnosti da bilo šta uradim, radit ću sve što je u moje moći. Da moje dete sutra zna šta je dijabetes i šta treba da radi ukoliko bude imalo dijabetes. E sad, jedna od najstrašnijih stvari koje sam čula kroz celu ovu sve emisije, ne današnje, je da si ti kriva što si dobila dijabetes, kriva si što si ga zadržala, pogorša se, poboljša se, kriva si zbog trudnoće koje nisu uspjela, pa si onda kriva zbog reakcije tvog deteta na lekove, opet koje ti je neko drugi dao. Da li je prva i osnovna stvar koju ćeš reći svom sinu, ne daj Bože, ali eto, život, šta živi se sa tim, vidite Dušana, če majka da poželi, da mu kažeš, dete bre, nisi kriv. Nisi kriv. Da, naravno, naravno. I to je ono što Dušan i bata rade i što, znači, dijabetes uopšte nije ništa strašno i nije nešto zbog čega bi neko trebao da bude kriv. To je jednostavno stanje koje treba prihvatiti pravilno, ponašati se kako treba, živeti zdravo i to je to. Nema nikakve razlike. Sarinja, ko je kriv? Znam da si imala 13 godina kad ste rekli imaš dijabetes i ti kažeš šta je to? Pa to je šećerna bolest, pa to je zbog slatkiša. Jesi sad shvatila da to nije Mišo zbog slatkiša i da nisi kriva? Shvatila sam, kako ne bi, mislim. Jel objašnjavaš i drugima, nemojte da krijete to, ti si odbijala da ideš kod lekara. Ona se pravila da joj nije ništa, ova se izglednjivala sa 100 dijeta. Jesi spremna da kažeš, deco, klinci, proverite jutarnji šećer, nije bitno koliko godina imaš, čim osjetiš da, eto, mršaviš, jedeš i tako dalje, ajmo na kontrolu. Spremna sam. Gledali ste emisiju Posle ručka koja je posvećena 1 milionu Srba i koja je zbog dijabetesa i koja je posvećena svakom drugom čoveku koji ovo gleda najmanje, a verovatno i više, koji imaju insulinsku rezistenciju. Insulinska rezistencija je uvod u dijabetes i vodi ka dijabetesu. Toliko je tiha da se i ne zna da je imaš, ne pokazuje ni sa čim, osim što ne uspeva ni jedna jedina dijeta. E sada, ako poznajete bilo koga, a znam da znate, ko je probao 100 dijeta i nije uspeo da smrša, recite da je prva sledeća stvar koju treba da uradi test na insulinsku rezistenciju. Zato što ga ima više od polovina Srba, među kojima su većina žene. Kada to eliminišete, bavite se time kako vam stoje powermirke ili kako već izgledate. A ako jeste rezistentni na insulin, nemojte se plašiti, postoji rješenje za toga koji ne uključuje lekove, nego uključuje, kako si rekla, onaj prvi najteži dan da se stvari pokrenu i da kreneš. Gledali ste Posle ručka, vama hvala puno. Prijatelji su dalje Herbofast i Medela. Vidimo se sutra u isto vreme.